Dobar dan. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Hvala svima ovde u studiju na strpljenju, na velikoj podršci. Mi se tako čistiti napričamo pre nego što počne ova emisija. Moja publika su već, pa moji drugari ovde dođu pa malo razmenjuju. Kako kod kuće, šta ima, je li tako? Pa da. To je važno, važno je da poštujete svoju publiku. Hvala na reakcijama za jučerašnju emisiju. Mnogi muškarci su reagovali vezani za emisiju o kojoj smo pričali, o endometriozi i o multiple sklerozi. Važno je pričamo o izazovima koji su pred nama. Niko ne zna, što kaže, šta se dešava iza zatvorenih vrata. Prema tome, samo pričamo. Što više budemo govorili o pojedinim stvarima, o pojedinim problemima, lakše ćemo dolaziti do rešenja, to je uvek tako. Današnja emisija je malo zabavnijeg karaktera, mada ćemo pričati o dve vrlo ozbiljne stvari, od kojih je prvi ljubomora. Ljubomoru često povezuju sa ljubavlju i u korenu reči ljubomora je ljubavna mora. Da li uopšte ima veze ljubomora sa ljubavlju? Danas je to moja tema, zato što imam prijateljicu koja je sama rekla to ti je vrhunska tema. Ja sam recimo potpuno nenormalna ljubomorna. Kaže, jesi ti ljubomorna? Ja kažem, pa nisam. Nemoguće da nisam. Kako je moguće da nisam ljubomorna? Pa nisam ljubomorna, nemam razloga da budem ljubomorna. Mislim, kako ti kažem, baš me briga. Ja uvijek mogu da radim to što radim mnogo više puta nego on. Tako da, ne znam zašto bih bila ljubomorna. U svakom slučaju, ljubomora jeste fenomen koji opseda mnoge žene i mnogi muškarce. Mnogi se rastaju zbog ljubomore, mnogi se, nažalost, sastaju i ostaju zbog ljubomore, jer povezuju ljubomoru sa pažnjom, njemu je stalo, njoj je stalo. E, dolazimo do toga da danas pričamo upravo o tome. Da li je to to? Moja prva današnja sagovornica je jedna fantastična, jedna, kako bih rekla, prešarmantna mlada žena. Zove se profesor dr. Maja Volk. I uvek dođe u nekoj tako cvetićevoj garderobi, kao što si lepa. I cvikjeri su ti super. Da. Jesi li ljubomorna? Ja ne. Nikad nisi bila ljubomorna. Nemam na koga protiv. Ha, dobro, kad si imala na koga si bila ljubomorna. To da, ali slušam tebe, ali nisi pomenula ljubomoru koja je kreće odavde, između braće, sestara. Sve danas, da. Najčešće pričamo o ljubomori koja ima veze sa, jel, među ovo kao partnerskim odnosima. Ja sam svojim studentima predavala scenario i onda kad sam htela da im kažem kako se likovi na filmu postave sa dve rečenice. Aha. Onda kažem dijalog moje dece u liftu. Dobro. Gde najmlađe, kaže najstariji, oj sad ću tubijem. Na to srednja se okrene i kaže sam ja onda najstarija. Sve jasno. Dobro, ovo je takođe jedna ozbiljna vrsta ljubomora koju ćemo da pričamo. Hvala ti puno što si došla. Izvoli, zauzmi svoju poziciju. Jedna prelepa, takođe mlada žena, gospođa Iva Štrljić, glumica. I uvek dođe ovako kratko da se tačno vidi koliko su moje noge kratke, a njene dugačke. Pa ja to obožavam. Zdravo, lepote si, čao, si dobro. Hvala ti na pozivu. Obožavam kada me ti pozoveš. Znam, i odmah si mi se javila. Doduše, radila si nešto. Nego, kaži ti meni, jesi ljubomorna? Da li sam? Nisam ljubomorna. Brate, kako je moguće, sam sve dovela, evo ja ću kažem. Stvarno nisam, ali mislim da kada je, na primjer, dete malo, ono početak, osnovna škola, i kada pokazuje ljubomoru u odnosu na nekoga iz razreda, ja mislim da to čak ume da bude dobro ukoliko ga roditelj nauči da ne bude zavidljivo, nego da pokuša da da najviše od sebe. Aha, dobro, da mu to bude motivacija. Da, kao motivacija. Tako da ima nekad nešto i dobro u ljubomori, nije sve baš tako loše. Nije sve baš tako loše, ako ne razvije se u ljubomor, nego se razvije u motivaciju, slažem se. Izvolite, gospođa Štrljić. Sve smo gospođe, udate, ne udate, ne znam, to nema više gđica. I takođe jedna mlada žena, majka dvoje dece, vrlo brzo je to nešto kod nje išlo. I ja ne znam da li ikad bolje izgledala. Gospođa Marija Mikić, pevačica. Znaš da si gospođa? Ne, sad zar gledam, kako ćeš da me najaviš? Gospođa? Pa si promašila prezime, a šalim se. Ne, jesi promenila prezime? Jesam, ali ne, Profesionalno? Da. A to ti kažem, ja kad sam se udavala drugi put, rekao mi, možda si luda, menjaš prezime, bez veze se maltretira s tom ličnom kartom, inako ćeš uvijek biti tržan. Ne vredi, mogu kaže da te ženim 100 puta. Da, ostavili smo prezime, ali sam gospođa. Jesi gospođa? Dobro, jesi li ljubomorna? Čuj, posesivna.
Evo, slušam najave ovdje sad i mislim da si lepo proučila da pozoveš jednog. Možda ću ja nešto da naučim iz današnje. Si je kao i naši gledaoci. Ljubomorko si. Pa jesu. Lavit. Jaoj, to je super. Sedaj tamo. Biću iskrena, pošto ti teraš ljude na to. Pa ja ništa nikoga ne teram, pravo da ti kažem. Pa nekako se ljudi osjećaju kada nisu iskreni u tvom društvu. Ja vas tako sve opustim. Znaš, kao ona kobra, ja te ovako, sve te ovako i ti gledaš i u fazonu si, pa da jeste. I ne mogu. I nam zamažeš oči. I onda mi pričamo i ono što nismo htjeli da kažem. I vi pričate i ono što ne biste rekli. Je li ljubomora nešto sa čime se susrećemo od malih nogu? Evo, ti si lepo spomenula to, ljubomor u osnovnoj školi. Ja ne znam da li sam bila ljubomorna. Da li je ljubomora isto što i zavist? Jer, kako bih ti rekla, često stavljamo znak jednakosti. To što si ti rekla je više malo zavist nego što je ljubomora. Pa ja mislim da ljubomora nije baš isto što i zavist. Ne? Mislim da je ljubomora mnogo bezazlenija od zavisti. Može bi ljubomora da bude vrlo toksična. Može, ali ne pričam sad o ekstremnim slučajevima. Aha. Ali mislim da je zavist u svom korenu mnogo pokvarenije od ljubomore. Jeste. Taj koji je zavidljiv, njemu leka nema. A ovaj koji je ljubomoran, on ponekad i može da se popravi. Dva šamara i Bog da ga... A zavist je jako opasna po organizam, jer ljubomora može u nešto posticajno da izraste. Ona može da natera čoveka da možda bude u nečemu bolji u čemu pre toga nije bio. Jasne. A zavist je takva kakva jeste i tu pomoći nema. I ona u stvari pokazuje da je neko jako loš sa samim sobom i da taj neko nekom preko puta njega zlo misli i zlo želi. Zato Jasne. Je zavist opasnija. Jeste, upravo si. E sad, ali kako kaže ona pesma, zavist valja i zaslužiti. Ej, i to je tačno. I to je tačno. I to je tačno. Majo, spomenula si taj mladi uzrast, evo i gospođa Mikić ima dvoje dece. Ta prva ljubomora, kako bih rekla, to je stvari malo više osjećaj kompeticije, konkurencije između dece. Ja sam bila jedinica i nisam uopšte iskusila to da sad treba da delim roditelje na dva dele. A onda sa moje troje dece sam shvatila da svaki dan, a to će se i tebi dešavati, dođe jedno i kaže što si rodila ono dvoje? I onda, ili dođe i neće priča sa mnom, ja kažem šta sam ti uradila, pa kaže rodila si onu drugu, ja kažem pa i tebe sam, a što si nju, ako ceo dan, i onda shvatiš u stvari da bi oni mene da istranžiraju na tri dela i podele, jer je to ta tuča od malena. Za pažnju. Za pažnju, za ljubav, ne za pažnju. Pažnju imaju dovoljno, ali znači posesivnost jedna deteta da mama bude samo njegova. I to je sad kad ih imaš troje ili dvoje, to je onda, da. Da. Ali dobro, na kraju su ispali dobri, svi ti mi znaš moju micu. Evo, dvoje već se rađaju druge deci i sad ona shvata, kaže sad ja tebe konačno mama razumem kad ja imam svoju decu, kaže se sećam u detinstvu, mi se igramo, kaže a ti sediš na podu, udaraš glavom u zid i plačeš. I mi mislimo, bože budala, jedna kaže sad te potpuno razumem. To je roditeljstvo u svom izvornom obliku, mislim da se odmah razumem. Eto kreće, to je sada, to je neki uzrasti koji sad ima da se to prevaziđe, onda to pređe na ljubomoru između njih. Aha. Nije sad samo prema... To je konkurencija već. Ide sad konkurencija, ako ona radi ovo, moram ja, ako ova izađe, moram ja da izađem i to sad. Ja moram duže. Nemojte da me plašite, pričate mnogo unapred. Pa dobro, ali... Uživaj sad u tome što... Bitno da shvatiš da je sve to prolazno. Sve to prođe, dođe i dođe na svoje. Znači, to su faze i treba da imaš poverenja u ovo sad. Ovo što si od malena do četvrte godine uradila, to ti je, šta ti je posle toga? To ti je temelj. To je temelj. Ne, ali to je temelj. I posle toga razne faze i veruješ u svoju i samo daješ ljubav i to je i to. Je to. Kad im nešto drugo tražiš, onda ti isključe, izbrišu te sa fejsa. Ali ako samo pošalješ poruku ja te volim, onda dobiješ odgovor. Tako da ne smeš da lajkuješ ništa, ono kao gledaš žurka u tvom stanu za koju nisi znao. Moraš da se praviš like, malo više da ne se lepo povodi. Like. Da. Nema komentara slučajno na društvenim mrežama. Moraš da se praviš mutava onoliko. Jednom ja stavila ljubi ga majka, ovo nije da pričao sa mnom. Pa to je stvarno šokantno. Pa kako možete to da mu napišete? Ljubi ga majka. A zamislite vi te drugare njegove kad su vidjeli to ljubi ga majka. Pa to je strašno. Pa pazi, mog zeta u selu zovu Taštin.
Zato što mu lajkuje, ljubi ga tašta. Tašta. Dobro. Tako, da. Maki, dvoje dece, koliko su sad stari? Milija, ovo je bica, šalim se. Milija ima 10 meseci, Đurđe ima 20 meseci. Ste vi to spržili u rekordnom roku, dvoje dece, al altiver. Jeste, ja nekad kažem, Bože, ali ja kažem, odakle mi je ovo deca, koji je dobro? Kad se ovo desilo? Kad Tako ovo palo s neba. Kad sam ja bila trudna dva puta i porodila se dva puta, ponekad stvarno mi je, to mi je ovako nekako prošlo, kao da sam u stvari jednom bila trudna. Znači, nekad ne mogu setiti šta je bilo sa Đurđom, šta sa Milijom. Dobro, nisu mali da bi pokazali, jel pokazuje ljubomoru jednom? Evo, pa baš sad sam htjela da se nadovežem. Do pre jedno 15-ak dana nisam ništa od toga primećivala, dok Đurđa nije krenula da stoji sama u ćošku kod kante za smeće. Joj, mokica. I dete stoji kod kante za smeće i gleda u pod. I ja kažem, Đurđa, pošto tu ima neka fioka sa slatkišima, rekao, da li neće slatkiše, da li... Ne znam šta pokušava uopšte da, pošto i dalje, mislim, priča, komunicira, ali nije to još dete da može nešto da ti kaže konkretno. Ma, reko, šta se dešava? Ja shvatim da kad sam ja sa njim, ili moja majka, ili oca, da ona tačno pokazuje tu ljubomoru, da ona ode da privuče pažnju, samo stane pored kante za smeće. Pravo, to je pravo žensko. Ali zašto tamo ne znam i zašto je to taj kutak? Nemam pojma. Evo, počelo je sada i to je tačno ko on uzme neku igračku, ona dolazi da uzme demonstrativno, ali meni je drago što i on to njoj radi. Sad sam ovaj malo, koliko god je ćerka bila moja bez imizija, sad sam malo na njegovoj strani, onako, uzmi sad ti njoj pokaži. Tako da su sad krenule su malo ovaj... Trvenja. Malo je krenulo kući da... Evo, Maju, utešije, molim te, do kada, do koji godina to je? Do 18. tako, ume i do 30. da se to... Ima jedna... To će prođe ovako kod lanovo glas. Ima jedna stvar. Dok se svađaju i bore i koškaju, znači da ih zanimaju iste stvari. Kod braća i sestara koji to nemaju, oni kasnije kad odrastu nemaju nikakav odnos, ni kontakt, čak i postanu i jako udaljeni. Tako da će kasnije se oni jako voleti zato što se vole iste stvari, iste igračke, iste priče, tako samo izdrži to malo. Ma izdrži. Tih 17 godina pa će ti ti se pravi. Imaš ekstrakt šafrana, on deluje ko bensedin. Neozbiljno, zove se... Sam ja lepo rekla ću mnogo da naučim. Imaš čaj, možeš i šafrana čaj da skuvaš. Srekneš i mirna bačka. Ja kad sam bila recimo u Turskoj, kad smo otišli na onu pijacu za začine, rekao mi Turčin, ovo, od ovoga... Ne treba vam uopšte, ako ste ne... A valjda vidio da sam ja malo nervozna žena. Šafran. Da, šafran, kaže, ali ovo je neki taj iranski specijalni sa ovolikom laticom. Kaže, dva samo ova u čaj i kaže... I šta se dobije? Šta se dobije? Dobiješ nirvanu. Dobiješ nirvanu. Da. Pitala se ja jednom psihologa... Zabole me uvo 3 miligrama, eto ti to. Pitala se jednom psihologa kad prestanu deca da se tuku i to, znaš kada se... A on kaže, nije problem u tome što se oni tuku, nego što prave galamu, nama smeta buka. Kad bi se oni tukli u tišini, baš te briga, nek se tuku. Ali buka nama smeta i oni to znaju, zato vrište, znaš, na buku ti odmah bacaš sve. Jeste, jaj pre, da, jeste. A ja mislim da je dobro što prave tu buku, pa zato što onda to je na neki način malo dete, malo dete na takav način pokazuje da mu treba neka pomoć i neko mu priskače u pomoć. A to je dosta dobro i kasnije u životu da zna da treba da se oglasi kad mu treba pomoć, a ne da ćuti. Znači treba mu pomoć i neka neko dođe da mu pomogne. Tako je, vrište da sav glas. Iskorišćava glas. Ne, a? Kad mu treba pomoć svake sekunde, kad shvati da si ti tu, da skačeš. Da. Mnogo drugačije sa drugim detetom. Ja sam, na primjer, Đurđu potpuno pustila, onako bila skroz opuštena, a onda sam s njim napravila grešku jer nisam htela da dozvolim da on nju noću budi i skakala sam na svaku prvu. Aha, da mi ne probudi Đurđu, jer da. Ona je tamo napravila svoj ritual spavanja i svega da. I onda sam njega razmazila. Tu ti je pomoć treće dete, ono se samo diže. Na njega ne obraćam Imam pažnju. Imam muža, ne treba mi treće. Ima tvoje dece. Moj sin kad je bio mali, sad treći, prvo je bilo pitanje kako ga okupati, on je ogroman bio već kao beba, kadica mu premala, ovo je prevelik. I on, njega smo car wash prali, znači njih dve u kadi, samo ga ovako spustimo, one ga išamaraju iz očega. I legne da spava i kažemo, jao, nismo mu dali adekapi. Tako godinu dana. Nikad mu niste dali. I jero ga 2.05 visok, ja došao. Pa šta bi bilo ste mu dali adekapi? Ja razmišljam, prvo si imala
dala grižu savesti, posle se mislim, pa je li baš čelik koristio adekapi? Pa nije. Nije koristio adekapi. Bile su ovde žene koje su imali mnoga dece, da završim, pa se vratim na ljubomoru, kaže, ja oko ovog prvog, da li se nakašljala, da li je malo, da li je kaka malo zelena? Kod ovog drugog su bili ženi, a ovo treće, četvrto, peto, kaže, ja mislim da su jeli i hranu za mačke. Nemam pojma. I samo se vaspitavalo. Pa samo se ne znači. I nemaju fotografija to treće, četvrto. Da, da, pošto ne stižeš, da. Kad pričamo o ljubomori, ljubomora, da, u korenu reči ljubomora je ljubav i mora. I mora, da. I sad meni kaže moja doktorka, ovaj, kod koje sam ja išla na psihoterapiju, vrlo neuspešno, kao što vidite. Šalim se. U, kakva sam bila, sad sam odlična. Hvala, Bojana. Ovaj, kaže ona meni, kako može nešto da se stavi u istu reč što je ljubav i mora? Kaže, to nema veze sa ljubavlju. Tako je. Vrlo često pričamo sada konkretno o partnerskim odnosima, kasnije ćemo se dotaći i profesionalne ljubomore i tako dalje i tako dalje. Tu mislim da je više zavist u pitanju nego što je ljubomora. Ali, kad pričamo o ljubomori, često žene poistovećuju, imate verovatno poznanice koje su u fazonu, molim, znaš ti kako je on ljubomoran. On kad vidi neko muško pored mene, pa to je, mislim, ali on mene, to je zato što on mene voli. Ja moram da kažem da se ja ježim od toga i moram da priznam da nikad nisam volela ljubomoru, nisam nikad bila ljubomorna. Možda zato što sam išla kod doktorke, pa sam malo sam i... Ali evo kaže Marija, da ona ima te svoje ove ljubomorne ispade i sad ćeš, aj prvo da mi kažete vaze, pošto ste rekli da niste ljubomorne, je li uopšte izjednačavate ljubomoru sa ljubavlju? Da li to ikakve veze ima? Pa, ne, to je patologija čista. Ja sam bila žrtva ljubomore, nisam je ja ispoljavala, ali te kako znam šta je ljubomora. E dobro, kako može ljubomora biti to? To je potpuna nesloboda, znači ti osjećaš grižu savesti i kada apsolutno ništa nisi niti uradio, ni pomislio, nego onda ulaziš u jednu paranoju potpuno. Da ne pogledaš slučajno nekog pogrešno. Da, ove se optužuje za sve živo, znači ono, za, ne znam, selfie, za ovo, za ono što se našminko, što si ovakav, što si onakav, znači strašno je. To je jedna posesivnost, zapravo dokaz jednog njegovog problema, znači ta druga strana im nema samopouzdanje. To je isto i kod žene i kod muškaraca. Jeste, nema samopouzdanje, ima neku frku svoju i onda se iživljava, znači to je čisto iživljavanje, to je bolesno, apsolutno, takva ljubomora bez odatle. To da, je, slažem to, se. I tu nema ljubavi. To, i da, ta, ja to isto mislim da to vrlo malo ima veze s ljubavi. Ja tako volim to, ma kakvi to. Ja to radim zato da bi te zavezao, utegnuo i da bi ti bila samo moja. To je to. Pa mislim da, dobro, Maja priča stvarno o izrazito teškim slučajevima, koji, rekla bih, nemaju problem samo sa ljubomorom, nego sa još nekim problemima sa ličnošću, koja su dosta nezgodna. A mislim da, kada govorimo ovako o nekim svakodnevnim, dosta bezazlenijim slučajevima, ima jedna stvar koju treba iskreno reći kada govorimo o ljubomori. Možda ta stvar i ne pripada toliko ljubomori, ali mislim da je fair da se i to kaže. Kada je neko vaš i kada nekog volite, vi želite da on bude vaš i teško ćete da prihvatite da ga tako lako nekom drugom date. I to je sasvim u redu. To je fair. To je u okay. redu. Ali ja ne mogu sad zadržati nekog ko ne želi da bude sa mnom. Ne, to naravno. Bro? To je apsolutno. Ali mnogi ljudi ostaju u vezama. Evo, baš ovaj majin slučaj gde sam sigurna da je jedno vreme trajalo to stanje koje njoj nije prijalo, a videla je da tu nešto nije dovoljno udobno za nju, ali ipak je verujući u to da će opstati neka ljubav, jer u tom trenutku vi i to vidite kao ljubav, ali čovek je malo u tom trenutku možda nezgodan, na neki, možda mu nešto ne prija, ne tumači svako baš tako lako to kao ljubomoru i kao nešto što je baš... Patologija. Nešto što je baš možda neprijatno po osobu sa kojom je. Ja sam imala situaciju da nisu oni ljubomorni na drugog čoveka, nego ljubomorni na vaš uspeh. To je problematično. Na posao. To je problematično. To sam sad htjela da kažem. Pratioce, na hiljade ljudi koji te vole. To se ne prašta. Jeste, izvinite što vas prekidam, ali baš sam sad htjela da pređem na to. Da je mnogo opasnije
to kada ste vi sa nekim koji je upravo na ovaj način na koji to sad Maja objasnila ljubomoran. To znači da se taj neko vašem uspehu i vašoj sreći ne raduje. Taj vas ne voli. Taj koji se vašem uspehu ne raduje, vašem rastu ne raduje, taj muškarac pored koga vi ne rastete i niste bolji, taj vam ne treba u životu. To je tačno. A vrlo se često dešava da je neko baš zato što je sa vama u vezi na neki način takmičarski raspoložen. Nije takmičenje ljubav. Mi smo tim. Ja ne želim da budem bolja od svog muškarca. Ja želim da uz njega rastem, da budem bolja kad sam s njim i da on bude još bolji kad je sa mnom. A to ne može uz ljubomoru. Ne može. Ne može. A to što vi nekom vašeg ne date nekom drugom... Ali ne može ni ovu ljubavnu, izvini, ne može ni ovu ljubavnu. Meni se desilo samo nekoliko puta u životu sa nekim bivšim partnerima da postoji takva vrsta... kako bih rekla, gde gledaš, zašto gledaš ta, a što si pogledala sa tamo? Da, to je baš specifično. A nije specifično, imaš mlade... Često, to je često. To je vrlo često. To je često, o toj vrsti ljubomore. Ja ne bih mogla da budem nikada u vezi. Mislim, bila sam i onda sam rekla, čekaj, ajmo ti malo frc, ne mogu. Mene to jako opterećuje. To je jako neprivlačno. Meni je to ne... Ali ja sam upravo to rekla, čoveče, pao si mi odavde u očima, ne ovde, nego 102 metra ispod. Tako je, zakopala sam te, čoveče, pa jel ti ne vidiš da smo mi tu zajedno, mene baš, pa ne mogu da gledam ovako kao konj sa onim, pa jesi normalan. Ali znaju nekad i žene namerno, ili muškarci, da rade neke radnje koje bi kao navodno trebalo da izazovu ljubomoru kod tate. Jer to kao podgreva ljubav i vezu. I to je toliko manipulativno, i to je toliko besmisleno, i toliko smešno, i toliko je primitivno. To je teški primitivizam. To rade samo nesigurne žene i nesigurni muškarci i to je jako prosto ponašanje. Jeste, slažem se. Ako ste sigurni, vi znate i kako ste lakopisali. Čekajte, ali imamo jednu ljubomornu ženu među nama. Čekajte, ja nisam ljubomorna, šta ispriča se, ja u stvari nisam ljubomorna. Ja sam mislila, mi ćemo ovdje malo da pričamo kao nekim situacijama ljubomornim. Otišli smo u dubinu. U dubinu. Ja volim nekada se našalim, nisam ja ljubomorna i slažem se sa svim što ste vas dve rekle, u smislu da ne možeš napredovati i nema potrebe da ti držiš nekog, samo zato što, mislim, to su meni apsurdne svađe koje nemaju rešenje. Tako je. Znači, ti time nećeš dobiti, a ne razumem šta je poenta. Možeš ti da osjećaš to u sebi malo kod tebi, to kao, šta sam ja? Ajde, kaži. Ja sam jedan rak u horoskopu koji je posesivan. Stvarno? Kad si rođena? 22. jun. Moj Radomir je 23. ja sam 8. jula, znači ja sam dupli rak, ti si? Rak škorpija. Ej, vidi ti se. A i meni je poznak, ja sam Vaga škorpija, meni je poznak škorpija isto. I ti si račica. Ne, ja sam Vaga škorpija. Da, a Majo, šta si ti u horoskopu? A zar se to ne vidi? Pa Vodolija. A da, ti si pravo. Ja samo gostujem na ovoj planeti. U prolazu. Dobro, ti si emotivna. Ali ja sam bit u poznaku i ta rogata marva me malo drži. Aha. Htjela sam da kažem da zapravo sam, ja sam ceo život posesivna u smislu svih mogućih vrsta ljubavi. Znači, ja ono, svoj sestri znam da pošljem poruku, me voliš. Znaš, totalno sam drugačija od tih svih, jako sam čudna, ali nije moja ljubomora kao gde je Jovan, šta radi ili kao što... Ne, nego što nije sa mnom. Šta ti nisi? Meni je to sasvim u redu. To je sasvim u redu. Ne, ja sam lik, meni je najljepše s njim. Naravno, idem ja svoje društvo i sve ostalo, ali meni je najljepše s njim. I sad onda kad on kaže idem ja negde ovdje, ja kao... A što ne idem ja? Deca, spomeš, što ne idem ja? E, to je ta vrsta. Ja nemam to da sam ja ljubomorna, pritom... Moj muž je stvarno lep čovjek. Mislim, nisam, ja sam inače skromna žena. A što tebi fali, izvini? Ali on, pa ne, nego kad pričamo o osjećaju prema partneru. I ja sam vrlo svesna da njega žene gledaju i možda i više nekad neko što treba i proto ga prepoznaju sa mog Instagrama i tako dalje. Ali ja stvarno nisam ta vrsta ljubomore, nego... Si reagovala nekad na neku... Ne, u životu nisam. Jer ništa se time ne dobija. Ti možeš samo da osjetiš u sebi kao... Znači, gledaš ga ti sad tu što... Znaš, ali to je moja stvar. Nije on kriv za to, niti sam ja kriva. Pa zamislite kakav bi moj život bio da ja pevam i ti znaš sama, ti si glumica. Kada sam na bini i kada me gleda 1500 do 2000 ljudi u klubu. Znaš, sad on meni kaže što si gledala ovog ili gledao te ovaj...
to mi je posao. Znači, onda je ljubomoran, tek mi ne bismo stigli nigde, niti bismo ne, bili bilo gde. Ne, Joca nije ljubomoran. Joca je drugi tip muškarca. Mi pričamo o tebi, gospođo Mikić. Ja sam prebacila ovo. Znam ja, da vidim ja šta ti radiš, ali neš moći ovde. Da li je ljubomora za tebe da po svaku cenu gvirneš malo komu šalje poruke na telefon? Nikad u životu. U životu to ne bih uradila, nikad. Nikad u životu, nikad. Slažem se. I kada nešto uzme telefon, ja okrenem glavu. Nikad. Slažem se. Nikad. Ja nikad u životu nisam pogledala ničiji telefon. Dobro, tvoje sam uzela malo pre gore. Nisam ni ja, ali recimo kada mi da telefon, aj kaže, molim te, uzmi, otvori, Viber pošalje ovom poruku i ja pogledam, ali moram da priznam, čiste radoznalosti, da vidiš malo scrollnem dole. Radomire, malo scrollnem da vidim čisto koje su imena u optice. Ko je Mića vulkanizer? Tako je. Tako je, kažu ne j lep, ne j duhovit, već onaj koji je zapisan kao Marija Nokti. Naravno. Tako da vam je to. Prema tome, ja čisto onako, malo samo mu ga dam i kaže, evo ljubavi, i vratim ono brzo nazad. Evo, i nikad ništa ne nađem. Moram da kažem da je stvarno nikad ništa ne nađem. Ništa mi tu nije, da li on vešto skriva, to je druga priča, bravo, ali nikad ništa ne nađem. Jer kažu, ko traži, naći će, ko pokuca, mi ćemo otvoreno. Druga stvar, može nešto pogrešno da shvati taj ko traži. Tako je. Neka nebuloza, šala, nešto. Meni je sama činjenica da, ne to kad uzmeš, nego sama činjenica da, na primjer, svesno u nešto sumnjaš i osjećaš, pokazate da... Nešto nije kako treba. Nešto neštima, da. Dobro, ali to je često pokazati. Mislim, to mi je prosta stvar koja pokazuje da... Yes. To je pokazatelj da je možda ta osoba koja to radi nesigurna u samu sebe. Možda je odnos i perfektan, ali ta osoba ima neku ličnu nesigurnost i onda svaki odnos vidi kao nešto što nije perfektan. E, to su sad, to su patološki slučaj. Da se, ja ti pričam o nekoj normalnoj ženi. Nisu čak i patološki, to su neki potpuno prirodni, to je moguće u životu. Ali što ti osjećaš, na primjer, od svog partnera, da se nešto promeni. Ali ne znači ni da nisi, ne znači, to može neko da osjeća koji je potpuno prirodan i, mislim, ja mislim da nema tu normalan i nenormalan, svi ljudi su normalni na svoj način. Svako ima nešto svoje, ali mislim da to može da se desi svakoj osobi. Dobro, da li biste vas dve oprostile prevaru? Pazi sad vas pitan, ti si mlada sada i sve to, ali dođe situacija neke srednje godine, krize i kod jednog i kod drugog, zamor materijala, deca, brak, bla bla bla, i onda se desi, ali to je događaj i ne mora da znači ništa bitno. E sada, ako oprostiš, neki novi život počinje, ako ne oprostiš, raspada se porodica. Opet počinje ne može se biti crno-beli, znači moraš da razumeš i kriza postoji s one strane, ne samo s ove strane. Iskreno, ne, ja mogu da razumem našu krizu, njihovu uopšte. Njihovu ne razumeš, ja. Goca. Toliko sam tolerantna, razumeš, imam razumevanja. Nas razumem potpuno. Vidi, a ovako. Njih, što ti ima da gledaš? Pazi ovako, jedna, to je stari vic, predratni, kaže, Jevrejka saznala u Njujorku da je muž vara sa nekom igračicom u kabareu i ljuta, besna, hoće da upozna, da vidi ko je. I dođe u kabare i pojave se sad igračici, izađe jedna, ova kaže, jel ta? Kaže, ne, ta je Maksova ljubavnica. Dobro. Kaže, jel ova? Ne, ta je Levisova ljubavnica. Dobro. Treća, jel ta? Jeste. Kaže, naša je najlepša. Ne znam, to se opraštam. Jel bi mogla da oprostiš pre? Ja sad kad razmišljam, mislim, oprostila bih sve u životu, jer razumem ljudske slabosti, razumem iskušenje, razumem, sve mogu da razumem. Ali ne znam da li bih mogla da zaboravim i da li bih mogla da pređem... Budeš ona stara. Da. Da li bih bila ona ista osoba? Ne zato što, mislim, kako ti kažem, obaviš to, opereš se i ti si potpuno novi čovjek. Ali nisi novi čovjek tu, nisi tu. Ne mirišeš mi više isto. Ne znam kako to dobiješ. Da, to je ipak uvek neka izdaja. E sad, postoje i različite izdaje u životu. Ja mislim da... Možda, sad možda ću pogrešiti, ne znam. Ali mislim da te takozvane prevare muškarci često ni ne shvataju toliko ozbiljno. Ima nekad kad se neko zaljubi pa shvati ozbiljno. Ali to mnogo ređe.
nego kad im se tek tako dogodi. Ali meni je oprostivo to kad se zaljubi. To kad se zaljubim je vrlo oprostivo, zato što čekaj, kada, razumem. Čekaj, kad se zaljubi, onda nema šta više tu da tražiš. U redu je, pa bolje da... Ali ovako nemam šta da tražim. A ovo drugo prosto ni, kako da ti kažem, ne mora ni da znači. Ma šta bre ne znači šta, pa išao klubom, joo, kliznuo se pa mu letelo negde u neku ribu. Kako ne znači ništa? Ja pokušavam da proniknem u ovo što je Maja pitala, da li je nekad moguće to oprostiti? Ma oprošteno mu je unapred. To se mene tiče, ja ne opraštam nikad, odmah da vam kažem. To se mene tiče. Ne pozam na pamet da oprostim. Zato što to jeste izdaja i zato što ako ja to nekom ne radim, e pa ne može da radi ni neko drugi meni. Apsolutno se slažem. Što se mene tiče, to je moje mišljenje. Ako bi se ti okliznula? Ako bi, znate šta je? Ja mislim da se žene ne klizaju tako lako. Žene se ne oklizu, žene odu, jer se zaljube. Mislim da je to... Mislim da budu zanemarene. Mislim da žene to rade kada su zanemarene, kada se podrazumevaju, kad su povređene iz osvete. Retko kad se žena baš vidi da bi se u nekoga zaljubila, mora da prođe neki određeni period. Ne zaljubiš se ti kao, jao što sam se zaljubila... Izvoli. Evo ja polazim od sebe. Ako pričam o sebi, ja teško da uđem uopšte u neki odnos s nekim, ako pre toga ga toliko u razgovoru i u susretima ne izmrcvarim da stvarno vidim da se taj čovek meni sviđa tako da bih mogla u njega da se zaljubim. Mi smo pričali da li se oklizneš u klubu. Nemaš vremena za taj razgovor. Pa to ne oklizavam se. Nisam se oklizala nikad u životu. Znači to da se okliznem kod mene ne postoji. Jer sam drugi karakter. Znam da to inače ume da postoji. Ne. I nikada nisam bila od onih žena koje sad su s jednim, pa onda ona njega prevari, pa je s drugim, pa je onda 16 godina sa trećim, pa 34 sa ne, ja sam uvek imala pauze. Uvek. I to je sasvim u redu. Nisi išla iz veze u vezu. Nikad u životu nisam išla iz veze u vezu. Nikad. Ja sam jednu i onda pauza. I ta pauza mene nečemu nauči. I mogu ja u tim pauzama i da ja odem na ručak sa udvaračima silnim i sve je to u redu. Ali da se upustim u nešto, ne. Samo ako sam ja baš sigurna da je to baš neko... koga bih mogla baš da zavolim. Ne sviđa mi se tvoja mudra, nikad nisam bila tako mudra. Uvek sam to radila, otkad znam za sebe. Ivo, respektabilno, svaka časa. Znaš šta kažu žene u mojim godinama? Kažu, nije mi žao, znaš što sam davala u mladosti, ali mi žao što nisam nudila je. Što nisam davala više. To je to. Lepo je to iz tvoje perspektive govori. Jesi li, gospođo Mikić, ikada imala ljubomornu scenu da je tebi, ne pričam o tvom suprugu, ali je li ti se desila neka neprijatna ljubomorna scena koju neće zaboraviti, koju ja reći, meni se desilo nekoliko puta i stvarno mi je bilo, prvo izgubim poštovanje prema toj osobi i možda iz tih razloga ni ja nisam ljubomorna jer ne želim da se toliko ponizim da vidiš da si me povredio time. Mogu ti kažem, okej, ćao, doviđenja, zdravo. Ja sam saznavala nakon nekih dugih veza da me neko prevario ili da je imao možda paralelnu vezu. Nikad nisam osetila ni onaj ubod onoga stvarno nisam. Jer ja kad nekoga sa nekim završim, to je za mene završena priča. Jesi imala nekada? Znaš kako, ja stvarno imam jedan fenomen, a to se zove amnezija na sve što se dešavalo pre mog muža, iskreno. To je lepo. I meni toliko promenio život i pogled na svet, da ja ništa nisam ni poredila sa njim, ni neke greške, ni situacije, ni... Svako ima neke vjerojatno traume u smislu ovaj ti je uradio ovo, ovaj te povredio na ovaj način, ili svašta se tu nešto dešavalo i kroz sazrevanje, i kroz mladost, i kroz zaljubljivanje. Mene prvo povredio mali Laza u vrtiću što nije bio zaljubljen u mene. Mislim, lupila sam sad, ali znaš, sve to ima neku svoju težinu. Ali nekako se osjećam potpuno kao nova žena i nemam sad da ti se setim, s razlogom su bivši, ali da je bilo ljubomornih scena, pa bilo je, ali ništa da sad mogu da kažem, jo, za šta mi se desilo. Jer ja sam inače ta koja sam jako privržena i jako sam emotivna i od mene ćeš to retko da doživiš da sam uopšte ta žena koja pravi bilo kakve scene, znaš. Ja se onako, jako izgleda, možda malo drugačije, ja se onako i trudim da nikakvu neku pažnju, wow, ne privlačim. Niti me zanima ta vrsta. Ne prijemi... Je li ti ljubomora red flag, ono što bi rekli, crvena zastavica, kada meni je recimo ljubomora te vrste, ne, ono, gde gledaš, aha, ko ti je ovo, zašto, mislim, za mene je to crvena zastavica odmah. Tu vidiš da nešto nije. Pa zavisno koji nivo.
Pa evo ovaj nivo, znači to zašto gledaš, aha, ko ti je ovaj, ma nemoj, s kim si ovo sedela malo? Da. Mislim, meni je to... To je vrlo veliki red flag. Jel jeste? Tako je. Da. Znači da ipak dolazimo do toga da ljubomora zapravo nije ljubavna stvar. Apsolutno ne. Da li je ljubomora po vašem mišljenju vezana za emocije ili zapravo za ego? Ego trip, to je debeli ego trip. Znači, to nema veze se. Ali mislim da to ume da bude ponekad jedan, namjerno ću ovako da se izrazim, bućkuriš ego tripa i emocije. E, dobro se rekao. Gde se jednom, baš bućkuriš. To je zbunjeno, taj ego dominira, ali emocije je tu nešto kao neka mala baza, neka emocija. Pa zbog emocije to postoji. Da. Ne, ali tu ima ta neuroza koja uhvati jednu stvar i onda je vrti, onda se to povećava i nagrađuje i to je opasnost velika. Kako da izlečimo ljubomoru, ljudi? Da li uopšte možeš ne, to da... Ne, misliš da, to ti koakoholizam. Misliš da je to karakter, to je osobi, deo karaktera, problem, deo... problem koji... taj koji je ljubomoran mora da reši sa psihoterapeutom, sa nekim radom na sebi, ali to nije tvoj posao, ni moj posao, ni naš. Znači, ona druga strana, kao što ne možeš da izlečiš alkoholičara svojom ljubavlju, što mnoge žene narkomana mogu, također, nema šanse, narkomana isto da ćeš da izlečiš svojom ljubavlju, nema šanse. To mora da on zaželi da se izleči pod jedan i da potraži profesionalnu pomoć. To je. A ti beži glavom bez obzira. Znači, to su mnogo opasne stvari. Žene ostaju decenijama u raznim tim toksičkim vezama, razmišljajući o onom prvom momentu ljubavi, jer uvek je bila neka ljubav, uvek je na početku, neće ovaj odmah da pokaže ljubomoru. To su manipulatori, ljudi, u suštini. Jer to je na početku, ne pokazuje ništa, sve je ljubav, sve je divno. I onda kad malo pusti pipke, kad te uvati, onda kreće to da ljubomara. A to rade i žene, ne rade samo muškarci. Pričamo generalno o ljudima, naravno, ima žena koja, bože, pa to da to sisteme pratnje, pa mu da stavi aplikaciju na telefon, pa joj... Ali sisteme pratnje? Pa to je samo manje... Da, ti je. Meni je to manje hrabrosti. Isto, moja drugačica... Jel jeste? To je manje hrabrosti, kad ti padne uopšte na pamet da to radiš, krećem od sebe, mislim od sebe nije palo na pamet, nego, evo sad, znaš kako, tako kad kažeš, pa sam ako zatekneš, kao zamisli kao staviš, ja sad dok vi pričate, kao zamisli kao staviš, da pratiš. Znači, ti si već duboko... Čemu pričaš? Ja poznajem žene koje su svojim mužima stavljale aplikacije u telefone, one, kako se zovu, prisluškivače u auto. Ne zezam se uopšte, snimale razgovore. Poznajem čak i čoveka čije žena iznajmila detektiva, čoveče, privatnog, da bi ga upratila. Jer ga upratio? Imam jedno pitanje. Je li uspešno obavljen posao? Jel to onda dobro? 6 puta ga upratila. Onda dobro. Pa meni to nije dobro. Pa znam, ali ta žena je onda vjerojatno rešila svoju budućnost. Znači, ako ona sumnjala u nešto, neko je nju manipulisao... Ne, te su žene najčešće ostajale u tim istim vezama. Aha, okej. I dalje su u tome. Ako si ti nešto osetila... Jer kao, uhvatila sam te i sad sedi tu i mislim kad ćeš doći... Ne mislim na to. I onda ti se plaši svaki put kad izađeš iz kuće da li će ona da te u stvari hvata ponovo. Tako je. A ti muškarci još više to rade, jer im je to još slađe. Razumeš? Bože, pa ozbiljno. Znači, ne zezam se. Ja jesam za traženje neke istine, ako se žena osjeća ugroženo i ako se osjeća najmanje voljeno. Sedi, pitaj, brate, tako je. Pa dobro, pa ne, pa sedi, pitaj, pa da je tako sve... Daj mi telefon! I ako ta žena osjeća da zarad njenog zdravlja i da bi bila možda bolje svojoj deci i sebi, da treba da reši neke životne stvari, onda, evo ti unajmi detektiva, kao što ti kažeš, ali onda reši svoj život posle toga. Nemoj ostajati u još većoj centrifugi. Ne, one ostaju sa tim muškarcima i onda ih menjaju, kao, sad si uhvaćen. Pa to su opet manipulacije. Gledam te, kao sa, pa mislim. Čista manipulacija. Pa ja isto mislim da je to manipulacija. Da, i to je... Ali treba hrabrosti da odeš. Da li su ti, znaš šta, zašto ostaju, zašto odlaze, uvijek neki interes tu postoji. Pa dobro, brak je... A dobro, sad pričamo o ljubavi, ne pričamo o... A nećeš... Pa vidi, čim ti zoveš privatnog detektiva i da ti uprati o ljubavnike ili ljubavnice, nema tu više ljubavi, mislim, to si, ja ne znam kako tu... Ne pričamo o ostajanju iz ljubavi ili iz interesa, da ne ulazimo sad... Pa vidi, kakva tu ljubav postoji ako ti uhvatiš nekoga u prevari i ljubomoran si toliko da mu prati svaki korak i aha, a koliko si zadržava? Šta ti je trebalo u apoteci 3 sata?
Zašto si ostao? Zašto mi se nisi... Ozbiljno to, mislim, ljudi to rade. Ja poznajem devojčice i dečake koji to rade jednim drugima. Znači, a to su oni vidjeli ljude od nekog? Pa, njih, njima je neko objasnio da se tako živi i da je moguće tako živjeti. To je strašno. Ja mislim da, da mlađi ljudi su čak i skloni toj vrsti ljubomore. Zato što a nesigurni su. Da, mislim da a i zato nesigurni što se danas sve nekako pretvorilo u neko takmičenje, u neku sliku na nekom Instagramu, da, u nešto šta ko ima, čega ko ima više, ko je lepši. I onda se njihov mali slatki životić u stvari sveo na to. Na to kako jeste ko izgleda, šta ko, pa, pa sve misliš neko će ti oteti nekog. To je, mnogo je teže odrastati danas nego kad smo mi bili mali. Da. Dobro, mnogo ili više takmičenja danas, u svakom smislu. Pa danas se i roditelji, rekla bih, takmiče više nego kad smo mi, ne, nego roditelji naših generacije. Ko ima lepše, da, pametnije to, dete, sa da više a ove sekcija na koje ide da i tako. Ja sam imala 21-22 godine, davno to bilo, i u Švajcarskoj sam prisustvovala na jednoj večeri gde je bila Kristina Onazis, koju su zvali Tina, ja je nisam prepoznala u to vreme, nije baš bilo mnogo ovih istana. Onazisova čerka. Onazisova čerka, dobro, tako je, Tina, i tu je bilo, ne znam, agent Nastasije Kinski, direktor BBC, neka ovaj, nevjerovatna ekipa. I, ove, i onda su se odvojili, kao kod nas na slavama, žene u jednu sobu, ovi muškarci s tompusima u drugu, i onda su se ove žene hvalile čiji mužev je bio sa kojom poznatom ženom kao ljubavnicu. I hvalile se time, moj je bio, ovo, moja je naša je najlepša, to je taj sistem. Ja sam u šoku bila potpuno, ali... Vidiš šta je to, to je da liberalizam, da, to, to. Da, i da kažeš, izvini, moj je bio sa Kristinom Onazis ili sa Marijom ili tako. Ne, ovo je za neki dramski komad fantastično. Da, da, da. Evo, slušam šta pričate, da, i oduševljena sam, to je za neki dramski komad genijal. Da, da, to je Švajcarska. Za neku komediju fantastičnu. Yes. I žene komentarišu i kao takmiče se, pa ne, možeš tako, pa moj je ipak bio, pa onda ona na vegane. Naša je najlepša. Moj, pa moj bio sam Marilyn Monroe, čovječ. A, te fore. Da, te fore. Ne, to je za neki dramski komad stvarno genijal. Živa istina, ljudi, ne bi ovo izmislila, ja vam kažem. Pa teško je to izmisliti, da izmislio o tom. Ljubomorne scene su česte i devojčice, čak mlade devojke, ovaj, vrlo često imaju te izlive, gledali smo toga po Instagramima, ima onoliko. Da li biste ikada u napadu ljubomore, prvo, da li biste bile ljubomore da vam neko da povod? Da li tada osjećaš nešto što bi moglo da se nazove ljubomorom, Marija? Da vidiš da se nešto dešava, da osjetiš. Da vidiš da je ovaj se nešto zagrao, da s nekim priča, da se dopisuje, da, jel bi imala tu vrstu emocije koja se zove, mi je zovemo nestručno ljubomora, ali ne znam u stvari kako bi se stručno nazvao. Nedostatak pažnje. Da. Pa, možda nisam prava osoba za to, jer meni stvarno moj muž daje previše pažnje, ali bih, pa, verovatno bi mi bilo u tom trenutku... Teško. Pa ne teško kao šta ti to radiš, nego što mi to radiš, vjerovatno. Što? Šta je razlog tome? Da. Ma i da vam kažem nešto. Pa ružno je raditi tako nešto. Tako to je jako ružno, to je jako nepristojno. Da. To je odraz, to je, ko se tako ponaša? Čekaj, ne, ali u redu je, onda nađi način da ta osoba to ne primeti. A nemoj da je ponižavaš tako da primeti. Pa kako, ako si, ne primeti, onda se ne računa. Ako si vešt toliko, ako si toliko vešt, ako baš moraš to da radi. Ne, to je jako ružno, to je jedno nepristojno ponašanje. Slavno. Tako se neko ko je džentlman i neko ko je šmeker, ozbiljan šmeker i džentlman se tako nikad ne ponaša. Možda ima muškaraca koji su veliki zavodnici, pa ih voli više žena, pa oni su tako simpatični, šarmantni, žene vole s njima da razgovaraju, oni vole da razgovaraju, ali se vrlo dobro zna ko je ta, ko je vaša žena. Yes. To se vrlo dobro zna i ozbiljan šmeker to vrlo pokaže. Yes. Ja, to je pitanje kućnog vaspitanja. Ja to je imam, neka viša. Je. Biti džentlmen je jedna i biti onako ozbiljan gospodin i biti tough tip i biti ozbiljna muškarčina, to nije toliko jednostavno, ali zna se kako se ponaša neko ko je muškarac. Taj to nikad ne radi. Ja slažem se. Apsolutno.
Opet jedan primjer iz života. Znači, imam drugara. Ako je kao ona iz lifta sa decom. Da, imam jednog drugara koji je bio švaler cijelog života, ali je... E šta je to švaler? Ajde da to definiš. Pa to je da menjao, kako je stario, tako se spuštala starosna granica devojaka s kojima je bio. Znači, dok nije na kraju se zabavljao sa ćerkom jedne od svojih bivših. I onda je shvatio da je malo pretero. Ali, ovaj, da fin se čovjek vrati, neki baš, ali uzoran. Nikad nije teo da ostavi ženu. Bio je posvećen porodici. To je nevjerovatno. Pa to je posvećenost, vidi. Pa čekaj, posvećen u smislu da je sve što treba. I sad ta žena, ona je znala da nije baš angažovala detektiva, ali vračare i sve to gledala, ali je jednog dana meni rekla, kaže, slušaj, šta je ovo toga da on meni, da je meni veran? Ovako, on meni poklone donosi, on znaš, izgriže savesti čovjek i svaki put donese neko čudo i ona kaže, vidiš, vidiš kako dobro, živa istina, ljudi moji. Znači, svestan si i kažeš, ovaj, ali ja šta bi imalo toga da je on veran i da pljuje po meni. Ovako on meni donese poklon. Da se iskupi za to što bocka sa strane. A on mi je opet s druge strane rekao, ako se slučajno ta druga devojka, ljubavnica, nije bitno zaljubi u mene, on prekida tog časa. Jer on je to samo radi sporta nekog, ne znam kako to muškarci to, da bi oni bili muški, ego, trip, ne znam šta, ali znači nisu emocije u pitanju, a emocije ovde, zato to su suptilne stvari među ljudima, nije sve crno-belo, znaš. I ostalo se zajedno... Majo, mogu vas da pitam, šta biste vi sutra rekli vašem sinu? Da kaže, volim ja svoju ženu, ali eto tako ja iz sporta. Ne smijem da psujem u emisiji. E, pa eto, dobro. E, što sam htjela da čujem. Ne, ja sam samo ovo navela kao primer, imaš, i kažem ti, oni su na neki način srećni i dalje. Ja sam i dalje su zajedno. Ja sam htjela se nadovežem, stvarno. Možda mi previše ulazimo u glave drugih ljudi, možda je za tu ženu to sreća. Da, da. Ne. Mislim, možda smo mi ludi. To što je dobila poklon. Pa ne znam, možda to nju čini srećnom. Možda to njoj... I što zna da je on nikad neće ostaviti. Ali zamislite to osjećanje te žene koja svaki put kad dobije poklon... Zna da je naša. Nama li ljudi vrlo često znaju da sebe zavaraju. Što veći poklon! To je mlađa. Zamisli to. Pa to je ozbiljna tragedija. Opet drama, ja ti kažem. Opet drama, Majo, od ovoga se komad mora neki napisati. Moja profesija scenariste i pisca je lovac na priče. Tako da ja imam milion priča, meni ljudi dođu. To molim vas sve da zabeležite, to mora da se postavi negde ili neka serija nešto. Vidiš što, razmišljam što sam posljednji put dobila. I to jedna žena živi u stanu prepunom poklona. Ja moram. 358. Ja moram da se mi misli. Dobro, šta je onda crvena zastavica da pokrenete ljubomoru, taj mehanizam u sebi? Šta to muškarac bi trebalo da radi u vašim životima, znači partner vaš, da vi posumnjate da se nešto dešava i da počnete ipak malo da kontrolišete situaciju? Jo, to kontrolisanje situacije, to... Ma ne možeš da kontrolišeš, ali svakako gledaš nešto ti... Ja vam kažem, on, ako ga osjećate dobro, ako ga dobro poznajete, ako ga volite, kad pogleda, vi ćete mi u titlu očima pročitati. Šta ko nosi naočare? Ili i kroz naočare. I kroz naočare za sunce, one crne, zatamljene. I tada ćete da znate. Sve osjećaš. E, ali kad nekoga volite, vi to osjećate. Ali ima možda i ponekad ne želite da osjetite, yes. A onda stavljate po strani i to je lepo, i to je u redu, i to je odraz neke nežnosti, ne želite nešto da vidite. Aha. Ali uvek znate. Ali vidi, yes. Ne vara tebe muškarac uvek samo sa ženom. On te vara recimo s prijateljima. A ne, pa ne pričamo mi o tome, Majo. Pa čekaj, pa si onda malo ljubovana što on stalno u društvu, stalno ima njih deset. E, da, ima i ta vrsta. Ne, ne vara. Ili jedan koji je rekao, vidiš, ja tebe ne varam, ali je stalno na jahti, znači nekoj svojoj jahti, brodići te, jo, radi 15 sati dnevno na tom brodu, te farba, te drnda, te ovo, te ono. Pa jeste. E, to je prvo, žena se lakše ostavlja od motora i od ove. Ali dobro, neke žene paranoišu da su muškarci uvek negde. Tu ljubomoru, gde si ti vrlo opravdano. Ali zašto biste bili ljubomorni na to? Evo, jedna moja prijateljica je meni svoje vremeno rekla... Slušajte, jedna moja prijateljica mi je svoje vremeno rekla, sad ste me baš podsjetili, Majo, na to, ona mi je rekla kao, jao, ne znam, bila je sa nekim dečkom i sad nju je strašno nerviralo to što on voli da ide na utakmicu. Ja rekao, pa čekaj, zar nije normalno, prirodno i lepo da muškarac voli da ide na utakmicu? Pa problematično je ako ne voli.
Valjda je u redu da voli, da uživa u tome, druži se tamo sa prijateljima, prati košarku, fudbal. Izbaci više kole agresije i toga. Ne, ona nije mogla to da podnese. I ona sa tim čovjekom više nije bila. E, zato što je ona puštala raznolike, imala čitavu dramaturgiju, šta se to dešava kad oni ide, pa ništa se ne dešava, čovjek otišao na utakmicu. Mislim, u redu je da ode na utakmicu, mora nekad da ne bude sa tobom. Sasvim je lepo da nekad ne bude sa tobom. Ne može se stalno biti. Ti i ja smo na istoj strani, da. Ali u redu je da nekad bude i sa svojim prijateljima, sasvim je u redu. I zato što će onda i vama biti bolji kad se vrati kući, kad se vidite. Treća stvar, ima ljudi koji se bave jako zahtevnim profesijama. Dobro. Koji od ujutro do uveče su zaista u ozbiljnim poslovima. Ozbiljnim, strahovito odgovornim. I ne možete od takvog muškarca da očekujete da bude svaki dan pored vas. Ne možete nekad da očekujete ni da vam odmah odgovorite. Pa ne možete on da očekujete sad što mora da ima prostor živi. Svoj da se malo opusti. Znam jednog tipa koji je peglao. Zbog na nervnoj bazi. De je taj koliko košta da mu platim. Slušaj, na sad? On je toliko ima ozbiljan posao. Kod nas uvek ima da se pegla. I taj kad doće se smiruje, ne samo pegla, on je čistio cipele svima, celoj zgradi. Znači, ubati i čisti ga i smiruje se. Ja peglam. To su... Ali svi ostavljaju svoje cipele ispred vrata na otiraču, on dođe noću kad je nervozan, kad ne može da spava i čisti. Znači, treba im dati posao. Meni kad dođu babe... Znači, ili im roditi dvoje deca za 10 mjeseci. Da. E, da. Kad meni dođu babe... Znate, muškarci nisu multipraktik kao mi. Mi možemo da radimo 16 stvari istovremeno. Oni moraju samo jedno. Sad pravim kajgan, ostavim na miru, znači kajgan. Ne pričaj sa mnom. Ne pričaj, to je vrlo ozbiljno. I da se smire, recimo, kad mi dođu babe i onda vidim da su malo nervozni i tako dalje, ja im dam da čiste orahe. To je duboka koncentracija. Znači, čiste orahe i posle toga mirno, divno, opušteni, bensedin zvani orah. Zvani orah. Znači, samo je bitno da ga uposlite, da date neke fine zadatke i to je to. Lepo ste to sve nazvale. Ja bih samo rekla jednu stvar. Mikićka i ja smo na tu u sličnim vajbovima, pošto sam ja isto žena koja voli pažnju i doduše mislim da je sloboda u svemu tome izuzetno važna, ali također mislim da to, da se gledamo, da se dodirujemo, da smo bliski i tako dalje. A to kako da ne, i to je obavezno da mi kaže da me voli, ne daj Bože da mi ne kaže. Pa mora da mi govori da me voli stalno, to volim da čujem. Voliš. Da me voli, to mora da mi kaže, da mi pošalje poruku. A znaš one muškarce? A znaš, ona je imala posla s takvim, kaže, ali ja ti pokazujem. A mora i da pokazuje i da kaže. Sve. A dobro, kad mi pokazuješ, a što mi ne kažeš? Mislim, baš ti hvala što mi pokazuješ, ali zašto mi ne kažeš? Šta je to ta nešto ti usta zadeblja ti jezika, treba to da izgovoriš? Nije ga mama učila. Da? Mislite da je to? Mame, ljudi, da se ne lažemo, ko vas pitava decu? Tati ili mame? Pa jedni i drugi. Ali najviše majke. Ali nekad je problematično kad majke preteraju sa tim odnosima prema sinovima. Ume to da bude problem. Pa pazi, ja sam u Italiji vam je glavni problem već godinama, da ne kažem decenijama, mali natalitet zbog jedne institucije koja se zove mamin sin. Majčinog odabira. Mamin sin, mamone. Znači, oni njima udobno s mamama, neće se žene. Nema ni jedna žena, nije dobro tako dovoljno. Je, i onda je Vatikan čak objavio svoje vremeno, ja lično pročitala pre 40 godina, da je po vatikanskim saznanjima Isus Hrist garantovano bio Talijan. Prvi razlog, živeo s mamom do 31. godine. Drugi razlog, moj omiljeni, verovao da je mama nevina. I treće, mama je u njemu videla Boga. To je taj mamone. Ajmo sad ljubomora na svekrvu. Znači, da pređemo malo, imaš i toga svekrva. Ljubomora žene na svekrvu. Izvini, ona od svoga sina odgojila tako i njih dvoje zajedno i zajedno i zajedno. Šta ti tu draži? I samo mu ga vratiš ovako, kažeš, evo pa sad živi s mamom. Da, da. Pa kako to? Pa ne, sa mamom ne možeš da se takvičiš. Moja svekrva je ozbiljan kralj i nemam to. Ona je ovako isto malo ima mušku energiju kao ja i nazve se skroz. Znaš, kad ja nekad, veliki pozdrav moj Rajku, kad ja nekad ono opsujem pred njom, ali... Sočno. Da, i onda kažem,
Riči, nisam ja to tebi rekla, nego mi uzrečica. Znaš, toliko, ja sam stvarno baš opuštena pred njom, ali isto tako, to ima moj sin najbolji i mislim, iz nekih drugih priča znam iz okruženja, to su ozbiljni problemi sa mamama. Da. Ozbiljni problemi zato što... Ali moram da ti kažem, sa mamom nema takmičenja. Žene koje pokušavaju da se takmiče sa svekrom, odnosno sa mamom, a priori gube bitku, je li to jasno? Apsolutno, apsolutno. Znači, niko ne može dobiti tu bitku, jer prvo ta veza je iskonska, praiskonska, činjenica da je neko nekoga nosio 9 meseci u stomaku je nepobediva. A drugo, ta veza je, mislim, oni zapravo treba da žive zajedno do kraja života, to je najsrećnija veza pitala moguća. Pitala mene moja ćerka svoje vremeno, ono odmah posle razvoda, kaže, mama, kako bi ti volila da ja imam muža? Ja kažem, bože, sine, pa kako hoćeš da ga... Pa što si rekla jednom da bude siroče bez oca i majke? Ja shvatim da sam prolupala. Kaže, svakako, možda bude ono, kako samo da nema mamu. Ja sam, na primjer, uvijek pričala, daj to, kao sinovi, majka i te priče, kao povezanosti. I Đurio stvarno bila je onako mezinče, mislim, jadna tih 10 meseci, koliko je bila mezinče. A onda se rodio princ. I ne sveća se. Ali onda se rodio princ, Eugen. Princ se rodio, ali princ sam to traži. Da. To je nešto, znači, ćerka je jedno, ja sam strašno vezana za nju, ona je jedan lepak, mali, energetski, to je strašno jedno dete. I onda dođe on, koji te zagrli, i koji te ne pošta ovako i kao, kako ti to mali znaš? A dobro, kako? A nisam bila ona sa tatom tako komunicira. Pa ne, ona je malo muškobanjast isto kao ja, ali osjećala sam ja ljubav od svog deteta. Ali ovo, da on tebe nikad me Đurđe u životu nije tako zagrlila. Nikad. Znači, to se očigledno rađaju ti muškarci s tim da se... Ja mislim da je to veza muškarac mama, a devojčica tata. A nisam mu ništa... A to mora se prevaziđe oko 4. godine. Prevaziću ja njega i pre, ali mi sad lepo. Ne, neće tebi biti lako da prevaziđeš. Lako za njega, nego kako ćeš ti. Ja to mislim da je najveće. Ne, to ljubomora, to sve krve, to mislim da to potpuno sumanuto. Ljubomora generalno, međutim, ženama ne sme nikako da postoji. Ja uvek dajem prednost mami, u svakom smislu te reči. To je žena koja ga je rodila, koja ga je donela, vaspitavala na ovaj svet i uvek imam poštovanje prema toj ženi. Ali ako vidim da ja tu smetam, ja se sklonim. Da, ali vratimo se na to što su te mame vaspitale svoje sinove da ne govore volim te, vamo, namo. Tome pričam, znači... Da, i očekuju samo da oni budu voljeni. Da su odgovorne zašto su nam muškarci takvi. Znači, nisu oni sami nastali... Nekad ume neko i devojčicu da vaspita tako da ona... Najlepša. Da samo ona bude tako je voljena. I to ume dosta dobro da služi toj devojčici kada poraste. Da. Da ta devojčica ume time da manipuliše. Mnoge su žene tako... Već vidim da imaš neku ženu u glavi. Ne, imam mnoge žene, ne jednu, nego mnoge žene u glavi koje su tako odrastale. I koje su manipulisale svojim muškarcima. To uopšte nije loše, to je jako dobro već kažem. To je jako praktično, ja sad pričam, to je jako praktično za žensko dete. Jako praktično, dosta nepraktično za tog muškarca. Ali za žensko dete je to jako praktično. Ušta mi ga žao. A imate devojčice koje nisu tako odrastale i koje to ne znaju da rade. Evo ja sam ta. I to nije dobro, pa ja sam isto takva. Ja nisam tako odgajana, nisam odrastala u takvoj porodici gde je to i bilo moguće. Moji su se i razveli, razne peripetije su tu bile. Ja nisam odrastala tako da bih to danas umela. I meni je normalno da ja svom muškarcu kažem volim te najviše na svetu, obožavam te, meni je to sasvim u redu. Tako je. Neko će sa strane pomisliti kakvo herojstvo, uopšte ne mislim da je to herojstvo. Sasvim je u redu da priznam kada nekoga volim da ga volim. Zašto? Pa to je baš lepo. Apsolutno. Ne mislim da sam heroj zbog toga, mislim samo da sam načisto sa svojim emocijama i da ne mislim da će ta stvar koju kažem meni na neki loš način da se vrati. Da se obiru. Ali kod pravog muškarca se ni ne vrati na loš način, vrati se baš onako kako treba. Pa tako je. Kaži mi. Muškarci nikad nisu ni doživeli da ih neko voli na pravi način, pa ni ne znaju. I to stoji. Šta znači, pa ne znaju ni šta treba da kažu, mislim. Da, kao što ih uče da ne plaču.
da ne pokazuju emocije, jel ti si muško, nemoj da plačeš, ti si muško, nemoj ovo, nemoj. Dobro, dobro, da, naši problem. Muškarci, naročito naši muškarci, to ne daj Bože da se malo više maze, ti da. Si mamina maza, da. Ne daj Bože, pa mislim, to je već druga priča, ja mislim da je izuzetno važno da se emocije i izgovore. Tako je, jer da se pokažu a priori, također mi ne vidim ni smisao nečega gde ti neko govori da, da volim te, a u stvari radi sve suprotno od toga. I to je naravno. Besmisleno. Onda je lako reći, ali onda to tako je. Naći meru i ne preterati, to je isto velika mudrost. Pazi, ja sam kad sam se ja zaljubila u oca moje dece, ja sam imala napad kreativnosti i napisala sam u sonetni venac, dnevno sam pisala pesme i onda sam to sve na papiriće, on imao momački stan, ja sam to sve polepila u kupatilu ovamo, onamo, on je čovjek ušao, ovako zanemeo, gledao i tražio ključ nazad. Iako veli, pa upalešio se, rekao, ova će baca bombe ako raskinemo kad ona ozovo. Ja to i dan danas radim. Da. A dobro, to je lepo. Ako ja, neko jeste, to ali voli... ako preteraš. Pa dobro, ali ako pretraš, ako je nekome to ja mnogo, onda taj nema kapacitet. Ne, ja stvarno mislim da svako ima kapacitet za jednu određenu vrstu emocije i za određenu količinu. Ne možeš sipati u ovu čašu 5 litara, mislim, nema šanse, pa je li tako? Pa to je tačno. Pa dajmo onoliko koliko može da izvineš da primi, mislim. Ako ne, ima ljudi koji ne mogu da razumeju emocije više od onoga što su dobijali kao mali. I sve preko toga im je preintenzivno, prejako, prebez veze. Uplaše se i za sebe, bre. Da. Mislim, da, šta ću ja ovdje, bre, luda. Mislim, ali zato ima muškaraca ili žen, mislim i na muškarci i na žene koje apsolutno razumeju emociju kao što imamo Mikićka i ja. Da. Kroz onomatopeju objašnjavate. Idemo na reklame od tada krupan kadar na gospođu Štrljić. Vraćamo se sa pričom nazad. Ne zavaljuj se tamo, jer vidiš kad sedneš ovako, odmah imaš ovo, pa ti se slika ovo odavde, ali pogledaj Štrljić, vidiš Štrljić, molim. Ona to... Štrljić je ozbiljno od 4 metra, ovako. Eto, recimo, ja sam ljubomorna njena dugačka. Mislim, nisam ljubomorna. Nisam ni zavidna. Ali što volim žene s dugačkim nogama, to kad vidim ženu s dugačkim nogama, meni je ovako, ja sam gora od svakog muškarca, ne znam za vas. Recimo, ja sam toliko neljubomorna da mi se mnogo puta desilo u životu da skrenem pažnju, ne znam, verovatno i ti to radiš, slično si u tom smislu, da sam 100 puta skrenula pažnju, recimo, mužu, dečku, vidi kakva je riba, vidi kakva ima, ja uvek to radim. Znači, ja toliko nisam ljubomorna da mene, ne ugrožavaju me te tvoje dugačke noge, osim kad stanemo jedna pored. Mislim, jer svaka ima neki kvalitet, razumijem, ja na primjer imam lepu trepavicu. Što moramo sve da imamo dugačke noge i ovoliki strukić, jel tako, Marija? Naravno. Mislim, šta sad? Ja nekad šetam noge. Jesi šetala noge? Jesi nosila one? Pa i ti imaš... Imam duge noge, da. Duge noge! Da, imaš i ti... Ali kažu mi komentari da mi nije primereno sada da pokazujem noge, mada ja mislim da kad žena ima lepe noge, nema veze dalje, ona u 100. godini ko Marlene Dietrich, ona je osigurala bila svoje noge i imala lepe do kraja i treba da pokazuje. A iz nekog razloga žene koje nemaju lepe noge, one nosi miniće. To mi nikad neće biti jasno. Naprimjer, ja. Eto, viš. Duše, ja nemam ni celulit, vidiš, pa molim bez čarapkice. Šta fali tvojim nogama, molim te. Vidi se da ideš u teretanu, da vežbaš, goco. Sve na svom mjestu. Sad ću ti kažem šta im fali. Odavde do ovde im ne fali ništa. Ali odavde do ovde jedno 3, 4 do 5 centimetara dužine, toliko im fali, taman da budem ono, znaš, da imam proporciju bolju. A ovako, to su te moje šta ću... Jesme, ti odam jednu istinu koja će vas možda zaprepastiti, možda se znali, a to je s godinama se žene smanjuju. Malo se... Ja sam izgleda rođena matura. Ja sam rođena sa 100 godina, u stvari. Jer sam... Mislim, to. Ali i te manje žene duže žive. Pa znači, bit ću ovo licka, volim ti ga jednog dana, šta to znači? Ne, znači da ćeš da živiš duže. Duže ću da živim? Da. Što bi rekla moja baba, da smrdim po narodu.
nisam pomogla. Moram samo se nadovežem na to što žena o ženi i na tu vrstu ljubomora. E, to me zanima. E, to je odlično. To je ljubomora, to je najvažnija tema. Tako je. Ja mislim da to je jako bitna tema za naše društvo generalno. Jeste, slažem se. I ono što sam, moj neki skromni zaključak, niti sam stručan, niti bio tome, blizu tome, mislim da je sve to iz kuće. Misliš da je iz kuće? Da. Isključivo mislim da je iz kuće. Mene, na primjer, moji roditelji, mene su moji roditelji, ima i dosta sporta, odnosno moj trener je zaslužen za mnoge stvari u mom ponašanju i disciplini generalno u životu. Šta si trenirala? Odbojku, jako dobro. Dugo, što je timski sport i svašta nešto sam naučila. Da, to je sigurno važno. Naučila, ali mene, na primjer, su moji roditelji nikad me nisu vaspitavali da kao, eto kao, dobro, osim onoga što je ona dobila 5, a ti 4 i tako to, ali dobro. Nikada, pa ja nikada nisam osjetila ljubom, ja sam se uvijek radovala tuđim i uspesima i to, na primjer, kad moja drugarica dobije nove patike, a ja ne, kaže kako su dobre, ja nikad, evo sad počinjem i od svoje dece i od neke omladine s kojim provodim vrijeme i možda deci od mojih prijatelja i tako dalje, ja stvarno nisam tako naučena. Da. I onda gledam za svoju decu sutra i gledam također šta se dešava po društvenim mrežama. Mislim, naš je izbor da ćemo da prihvatamo te komentare na društvenim mrežama. Dobro, ili bilo gde. Dobro, ali smo odrasli. Šta sa decom koje nemaju svest o tome da to nije relevantno, jer oni se evaluiraju, da se tako izražavam, jedino preko tih lajkova. To je njihova evaluacija životna u ovom trenutku, nažalost. Ne, ok, to je sad tema dece i društvenih mreža i svega, ali ti pričam samo žena prema ženi. O, nikad ja sam gore. Najviše, i devojčice ja sam prema devojčicama su jezive, verujem, na socijalnim mrežama najviše. Tu leži koren problema. A zato što, zato što ne... je takmičenje i zato što je... Evo, uzmite recimo, Ivo, ti ćeš me potvrditi kad je gluma u pitanju. Svi dramski tekstovi na ovoj planeti pisani 2500 godine imaju 25 muških likova i dva ženska. I umjesto u toj proporciji da se primaju na akademije 25 muških i 2 ženske, oni prime 25 žena i 2 muškarca. Ova 2 muškarca uvijek nađu posao i kao sporedne, a ovih 25 moraju se biju i tuku da bi došle do uloge. I to je nepravda jedna strašna pravljena u castingu i to se prenosi isto kad imaš društvo da imaš više žena nego muškaraca, a to se dešava kada su mali nataliteti, jer je za prirodu i u prirodi se to dešava bolje da ima više ženki, jer više ženki možda rađa više. Jedan tako. Mužjak, ako imaš 10 mužjaka, jedna žena ne može ona dorodi 10, mora jedno po jedno. Da. Znači ne. I onda kreće tuča, borba, ono bukvalno prirodna za mužjaka. Da tako nazovem, a iz toga onda kreće sve ostale, znači, ljubomore. Na poslu, to što ti žena možda podmetne. Upravo to hoću da kažem. Bilo koje profesije. Upravo, izvinite, Majo, ali ja vidim da je danas dosta popularno da se priča o tome kao žene, podržavaju žene. Ma dajte! To je laž! Laž. Pa to ne postoji. Pa ajde da kažemo istinu jednom. To ne postoji. Zašto niko neće da kaže tu istinu? Ja sam to puno puta rekla, razčerečili su me. U čemu je problem da se kaže istina? To nije tačno. Retke su one žene koje su stvarno šmekeri, koje su uspešne, koje su mnogo kroz velike borbe u životu prošle i svašta na svojoj koži osetile da bi bile uspešne, koje su se svojim radom, trudom i raznim borbama i unutar sebe i u svetu oko sebe izborile da budu uspešne. Takva će da te podrži, zato što će razumeti tvoju borbu. Svaka drugačija koja je poluostvarena, koja se bori za nešto, nikada te neće podržati. I što se tiče muškaraca, meni je mnogo lakše u životu bilo da se oduprem nekom muškarcu koji mi se na neki način, kao on nešto tu udvara, nešto tu manipuliše, nego ženskoj pakošću. Ženska pakost je jako opasna, jer ona radi iza leđa. I radi perfidno. I sad će svi da se naljute što sam ja ovo rekla. Jer to nije popularno da se kaže. E pa ja sam baš rekla, zato što je to istina. I možda to niko neće da kaže, ali to jeste istina. Ne, ja bih hvalila da se to promeni. Ja stalno radim na tome da se promeni. Evo, ti si malo pre rekla 48 komplimenata na moj račun. To ni jedna žena
ne bi tako rekla. Pa sam ti ja dala malo preko pire. Ne, ne, pa dobro, ne pričam sad o tebi. Ona me je pozvala u emisiju. Ona me je pozvala u emisiju i izdela je, ne znam, 48 godina. Sad nije važno što je to fizički izlaz, sad mi smo se našalile, sve to u redu. Ali to govori o tome da je Goca neko koji je sebe svestan, koji je siguran u sebe, koji je zadovoljan svojim uspehom, zadovoljan svojim životom, koji je tu spreman da podrži sutra neku mladu koleginicu, neku, evo neku ti, Mikička, biće divno. Ka... Mogu li neku... te pitati samo nešto? Ti da. Da nisi toliko uspešna u svom poslu. Da li se slažeš sa mnom da na primjer, radiš u banci, nebitno, da li se slažeš sa mnom da to ide od kuće? Da li ćeš ti ženi da pomogneš ili da podmetneš nogu? Ja ne znam da li to ide u kuću. Uspešna žena da bi pomogla nekom drugom ako si samo ti zadovoljna sobom. Nema veze, čekaj, pa i uspešna žena radi u banci, uspešna žena radi i na trafici. To je isto uspeh, sve je uspeh. Ali tebi je tvoja sreća, serija, ti si na taj način srećna. Ti vratno ne bi bila ispunjena da si iza kamere kao što ne bi ni ja. Ali samo da vam kažem, ne znači da neko ko može neko drugi isto tako da igra u dosta serija pa da ne bude takav. Da se ne osjeća tako, da nije osjećaš... taj neko, da neće tako lako da podrži nekog mladog i nekog koji je na početku. To je tačno. Ima ljudi koji su uspešni, a koji nisu baš tako radi da podrže. Zato što negde unutar svog života, unutar svog bića, imaju nešto što je nesigurno. Na neki način, kroz neki deo svog bića. Koji to oni najbolje znaju? Profesor univerziteta, recimo ste primjer egomanijatska, imaš i kod žena i kod muškaraca, koji neće da odaju svojim asistentima tajne, da bi time, kao svog zanata, da bi time zadržali svoj status. Znanje je da se deli, znanje postoji da se deli. Ne, ali to je redko. Pa iskustvo životno je isto tako. Ali nažalost, Goco, to je jako redko. Mnogo je šire ovo podmetnuti, smestiti i tako dalje. Moja ne, mama... Meni ta ženska i to me uvek rastuži. Da. To je zato što da. To jeste rastuži. Zato što, da, zato što meni, to mene bol. To baš me rastuži jer ja stvarno volim svoje pleme, da to tako da. Kažem. Da. To je jedno specifično pleme koje donosi novi život na svet, koje je vrlo specifično u svakom smislu te reči. Mislim da su žene na neki način viša bića u svakom smislu te reči. Opet da to kažem zato što sama činjenica da možeš da doneseš to noću, da biološki možeš da doneseš novo organizam, da ga nosiš 9 meseci, da se porodiš. Mislim, zaista, imamo dobro, više... Dobro, ima divnih muškaraca koji su ne, divni. Ne, ja ne pričam o tome, dobro, pričam da. O našem među... Zašto je ovo važno što kažem? Je li moguće da kao takva bića koja imaju takvu moć, tako. Žene su moćne, žene imaju moć u sebi, imaju intuiciju, imaju emociju. Emocija je strašna moć. Je li moguće da tu svoju moć koristimo na tako bedan način da jedne druge vređamo na sve moguće načine, da podmećemo jedne drugima nogu, da meni smeta tvoja duga noga, pa ću ja da gledam kad silaziš iz ove stepnice, malo da postavim svoju, ne bili... Me razumete o čemu pričam? Ja kažemo, pusti je ljubomorna. Pa ja neću to, da primer, pustim. Ne mogu da razumem. Neću da pustim. Jer ne ali, mislim da je to onda zdravo. Onda ćemo početi od svoje dece. Ajde, tako dakle, je. Da počnemo od korena, tako da je. Za 20 godina bude bolje. I to je moje, to sam htjela da kažem. Još jedna stvar. Ti, na primjer, nisi naučena na tome. Da. Znači, zato ti kažem, od naše kuće nekako, kao što iz moje pa sve kuće, iz kuće, ni sestra, da. Ni ja, nikada nismo, moja majka Pažem prvo se. Nije takva, ali sam ja, na primjer, imala u osnovnoj školi drugarice koja je kao, ne drugarice, ni drugarice, nego ja pamtim tako te neke komentare koje su bili, to dete ne može da kaže. To se uči iz kuće. Ja ne mogu da verujem i dalje u neke stvari. I onda zato uvek kažem, dajte da mi upravo svoje dvorište sredimo. Tako je. Da bi sutra... Ja uvek govorim o ženama na taj način. Daj mi među sobom, lako ćemo s muškarcima, sa njima je lako, nahraniš ga, daš mu ono što mu treba, uveče kad legneš u krevet i on je srećan i zadovoljan. S muškarcima je meni takođe mnogo lakše da komuniciram, jer su oni vrlo jednostavni, vrlo in medias res, kažeš mu koji ti je problem, on ga reši, .com. Nema mnogo maltretiranja, nema drame, nema a šta je ona mislila kad je ovo rekla. Sa ženama uvek imaš taj znak pitanja iznad glave, šta li je ona mislila kad mi je ovo rekla. Sa ogromnim brojem žena i meni se to ne sviđa u tom smislu, ta ljubomora ženska, taj rivalitet koji ne znam zašto uopšte postoji. Ja ne znam kako bi mogla da funkcionišem, da razmišljam dvosmisleno, kao da ću nekog da kažem da je kao nešto, da je uvredim. Ja isto to ne razumijem. Da, opet vremena za to, što ono, znaš ono, meni je to... Zašto gubiš vreme? Ludilo. Gubiš deo duše. Ali mislim da ta vrsta veštine komunikacije, to je tačno, ali to imaš pravo, to...
počinje od malena i to se nosi iz kuće. Jer da bi to tako dobro izvežbao u životu, to je ozbiljna veština. Yes. A to ne može tako, ne može lako da se komunicira na takav način. Jer to je uvek neki podtekst. Ti to treba da smisliš. Pa kako ti u komunikaciji tako brzo komuniciraš tako vešto na taj manipulativan način? Da. To je nešto što se vežba kod kuće. I to je nešto sa čim se odrasta, sigurno sam. Imaš pravo, Marija. Ja, to ne, to su sitnice koje te formiraju. Da. Ja mislim. Tu opet imamo te devijacije i sociopatsko ponašanje. Ja sam imala jednu ženu koja je bila saradnica moja i koja je planirala godinama kako da me prevari. I u kom smislu? A na kraju mi je ukrala knjige, pravila se da je izdavač i nekih 15.000 evra mi je ukrala. Bože. Ali dobro, ona je prevarant. Prevarant, ali ta je žena prevarila i rođenu majku i sve. A sad, zato što je žena, ti ne očekuješ to. I to isto, mi mislimo da žene ne mogu da budu prevaranti, zle, pokvarene, lopovi i tako dalje. Pa ja ne želim to, mislim, prosto... Mogu, znači, prosto i to je mač sa dve oštrice na koju manipulatori računaju. I moj advokat meni kaže, Bože Majo, pa kaže, ti ne znaš, ljudi se bude, koliko se ljudi u ovoj zemlji ujutru probudi i razmišlja koga ću danas da prevarim. Znači, u Beogradu kažu 6.000 ljudi. Mi mislimo da je to, da je zagarantovana dobrota, a je velikodušnost. Ne, u našem narodu postoji dobar, znači da je glup. Dobrota, jao, to kad to čuje, dobar jednako glup. Ali pazi, to ide i u dramaturgiji. Znači, mi nemamo aktivnog glavnog junaka. Mi imamo naše pozitivce koji su trpljivi. Oni samo trpe radnju. Da, da. Ali nisu junaci. Mm-hmm. I to ti se negde prenosi. Znači, to je generacijski, transgeneracijski. Da, da, i ono što gledaš i to sve utiče i ti si trpljivi i to je trpljivo. A da se vratimo na ovo, moja mama Mirjana Kođić je bila jako poznata po svojoj lavljoj grivi, imala fantastičnu kosu. Mm-hmm. Nju su podmićivali frizerke da je ošišaju u pozorištu. Znači, znači, dokle to ide, su bila ljubomore na njenu kosu, znači, koja je bila ovako kod tvoja, znači, ono, fenomenalna griva. I to, i na kraju je jedna grešku, ne greškom, namerno ofarbala u crno, ona je bila očajna žena plavuša, bila dok se vratila u svoju boju. To žena ženi podmeće, samo eto da joj smesti malo da to ide. Ajde da završimo, da zakružimo temu vezanu za ljubomoru. Da li se sve četiri slažimo da ljubomora zapravo stvar pod broj jedan ega, pod broj dva neke vrste duboke nesigurnosti u sebi? Apsolutno, bolest. Sve tolerišemo dok ne pređe u patologiju. Tako. Kada je vreme da prestanemo da tolerišemo? Kad se osjetimo ugroženim, kad se osjetiš neslobodnom, kad se osjetiš da ti to utiče na tvoje razmišljanje, šta da li sam radio, da razmišljaš stalno o sebi. On... Kao da ste marioneta u nečim rukama. Marioneta, da. Maki. Tu mora se budi da se... Nemam, ja ponekad čak i Jovanu kažem, si ti ljubomoran, bre. U mene nervira ta njegova, tolika njegova kao sigurnost, kao, znaš, se ne radim ja, ne radim ja ništa da bi on bio ljubomoran, znaš, kao... Ti malo. Baš kao toliko, ali generalno mislim da... Misliš da ako bi ti pokazao ljubomoru, da bi ti pokazao i ljubav? Ja baš mislim da ako ne pokazuje ljubomoru, pokazuje ogromno poverenje, sigurnost u sebe i u tebe. Tako je, i hvala mu na tome, najviše na svetu. Ja mnogo puta kažem sam ja ovdje gdje jesam, onako jednim sigurnim, sporim koracima, mnogo zahvaljujući njemu, jer da nije njegove podrške i neljubomore zapravo i poverenja u mene, stvarno ne bi bila tu gdje jesam i niti bi uživala u svom poslu, što je najbitnije. Ne bi srećna dolazila kući, ne bi bila dobra majka i dobra žena, baš zato što mi on to sve pruža. A ako nekada budem osjetila bilo šta što mene ugrožava, da ja na scenu ne izađem srećna, da ja ne dam svoju publici ono što treba da dam, ili da mi okupira misli do neke mere da nisam dobra majka, to je već trenutak da prvo možda treba da razgovaraš s svojim partnerom, a onda da vidiš koje je rešenje daljeg toka stvari. Složile smo se sve. Sljedeća tema ove emisije, kakve su ti misli, takav ti je život. Čuli ste to Da. Ali bukvalno toliko puta te fraze čujemo, te fraze koje često potpuno izgube smisao kad izađu iz usta nekih ljudi. Naročito poganih, zavidnih, loših ljudi koji imaju te, znaš, a prosipaju mudrosti nemilice. E kad pričamo o toj frazi, zapravo ona u suštini kada se razloži nije fraza, nego je zaista jedna životna istina, a to je da
tvoje misli oblikuju tvoj lik, tvoj karakter, tvoje ponašanje. I u tom smislu, da li, kada već pričamo o tim mislima i o tome kakve su ti misli, takav ti je život, da li zapravo da kroz te misli privlačimo i ljude i partnere upravo kakvi nam zapravo pripadaju po tome kako razmišljam? Apsolutno, da energija se prenosi, emocije se prenose, ali ću nešto da vratim samo malo. Ti znaš da se ja bavim ishranom i zdravljem i tako dalje. I ono što sam primetila i što znam sigurno, to je kad jedeš đubre, đubre ti u glavi. Znači, na mozak utiče isto, on se ishranjuje i isto mu treba i kiseonik i dobre stvari. Sad sam pojela dve čokoladice, sve razmišljati. Pazi, kod čokolade si... To je veselje u čokoladu. Za mene, ako mogu neku kesu da donesem. Kakao ljudi ima u sebi jednu hemijsku substancu koja se zove teobromin, koja izaziva lučenje dopamina, serotonina, i zato vi jedete čokoladu zbog tog dela, ali treba jesti kakao više nego, u čokoladi ima i nekih loših stvari, transmasti i tako dalje, ali sam kakao je hrana utehe i to je bilo vrednije nego zlato u Južnoj Americi, kakao pun gvožđa, fenomenalan je, znači to je, čokolada nije loša, ali pekara jeste, transmasti jeste. Ma molim vas, kakva pekara daleko bila. Da, ali vraćam se to na mozak. Mozak nije vitalni organ, znači naš organizam, a veliki potrošač, troši 20% energije i troši 25% kiseonika. I sad naš organizam, koji vrlo je, kako kažem, pažljiv, i sad mora da prvo nahrani vitalne organe. Znači, pluća mora da rade, srce mora da radi, bubrezi moraju da radi. Bez čega se može? Pa može se bez mozga. Mozak je poslednji koji prima kiseonik. I poslednji. Da, i zato vi kad žderete lošu hranu, vama se spava. Zato što mora organizam da te uspava da bi mogao da svari taj horor koji si pojel. I zbog toga kada jedeš dobro, a to mislim na meso pre svega, 8 sati se vari u želudcu. Znači, kada jedeš ovu lepu hranu i se tebi sad prispavalo. Nije, namerno sam zemljala. Šta sam ja primetila od kad sam na ovoj hrani? Da ja i dalje imam problema kao svi što imamo, i čak i težih, ali mnogo brže rešavam. Moj mozak radi daleko uspešnije i bolje zato što je dobro ishranjen. Trebaju mu masti dobre, omega 3, omega 6, trebaju mu, znači, dobra hladno cjeđena ulja, treba avokado, treba kakao, trebaju... Skup bre avokado, maju da je neko zamenu. Ja volim avokado da jedem, obožavam. Ja ne mogu da ga podnosim. Ja ga jedem ovako kašikom. Da, bez ičeg, bez ičeg. Lepo bilo. Ali pomešaj ga sa kakaom i sa medom i dobit ćeš puding. Bravo, to je dobra fora. Da, ili sa onom agava sirupom i to, ja? Ne mora uvek da se jede. Kokosovo ulje, ono, da, to volim. Hrana za mozak, ono, ima 20... Ne znam, je li taj avokado kaloričan previše? Ja bih preterala, ali ne znam da smem. Pa jedan. Jao, jadna, ako pojedeš neki avokado više, nemoj, molim te da se ugojiš, daleko bilo. Vidite, mene sve od avokada. Da. Ti od avokada! Ti jedeš tri komada, da ne... Dobro, čekaj, i šta hoćeš, to su laneno ulje, budnjeva, semenke. Šta si htjela da kažeš sa tim, sad, to što jedeš? Htjela sam da kažem, kad bi ti ljudi jeli dobru hranu, imali bi bolje misli. Vezano, nisu misli bez veze da padaju. Sigurno sam u to. Znači, ima i ishrana, ima i način vaspitanja, i cela sredina okolo, i toksini, znači, ljudi moji, otrova koliko voliš, znači, iz vazduha, iz ovoga, iz ovoga. Ja mislim da nema ništa otrovnije od loših misli i loših emocija, samo da vam kažem. I kao što svoju kuću čistiš, tako moraš da čistiš i misli i organizam, da prepoznaš loše stvari, jer one se vrte, baguje taj mozak. Ima isto jedan divan vic koji ja stalno pričam, a to je čovjek čeka transplantaciju mozga. I dugo čeka i jave mu se na kraju iz bolnice i kaže: gospodine, evo divne vesti, imamo dva mozga čak da birate, jedan ženski, jedan muški, ali je razlika ogromna u ceni. Kaže, ovaj muški vam košta 20.000 evra, ovaj ženski možda dobijete za 200. I sad on kaže: izvinite, ja znamo da ima razlika između toga kako žene razmišljaju i muškarci, razlike, ali baš tolika, pa zašto je tolika razlika? Pa kaže, ovaj muški vam je ganc nov nikad upotrebljen. Da, to je ozbiljna razlika, tako je. A ovaj rabljen, siroti, ženski,
Ono, totalno second hand. Mi baš umemo da... Jeste li ikada... Ja se izvinjavam muškarcima, ovo je čist biošovinistički ženski vic. Važno je stvari nazvati pravim imenom, ženski šovinistički vic. Da, ali ceo život slušam te viceve o plavušama i onda sam rešila samo pričam ženske šovinističke. Osveta maloga Kineza. Meni ta čuvena fraza, kakve su ti misli, takav ti je život. Kosmos ti šalje ono što mu privlačiš svojim mislima. Samo da čujem šta će da kažeš. Da, da, vidi, upijamo. Šta? Ajde, ajde. Meni ta fraza nekad baš mi je onako, kako bih rekla... To floskula. Svako malo neko tako nešto kaže. Svako malo. Kao neka dosadna reklama. Da, ali je činjenica jedna stvar. Mnogo puta sam sebe uhvatila da sam rekla, ali to ide do najprostijih stvari. Jao, što mi se sviđa ona Cranberry Red Volvo, čoveče, odnosno Mazda je bila neki onaj džip. I kako to izgovorim? Tako se stvori džip. Ne, tako ih viđam non stop. Tako, vidi, brate, nisam do sad videla pet u životu, a sad viđam svakog dana po pet. Da li zaista, ja sam osetila to na svom primjeru, da želeći nešto, jako želeći i misleći o nečemu, sam uspela do toga da dođem. Da, da. Da. Da li vam se to desilo i u pozitivnom i u negativnom smeru? Da, ali mislivši o nečemu što želiš, što bi strašno voleo da ti se dogodi, ako o tome ćutiš i to ne verbalizuješ, ne izgovaraš glasno, to će da se desi. Aha. Onoga trenutka kada kažeš glasno, magija je prestala. Stvarno? Da, i ja zato mislim da o ozbiljnim željama u životu uvek treba ćutati. Zato nemam još 3 miliona bokte. Pa kažem ja ti sve razmišljam šta je moj problem u životu. Pa rekla si više puta, pa što me ranije nisi pitala. Ali možeš da zapišeš, ne možeš da izgovoriš, ali piši svaki dan. Ma, hoću pišem. 3 miliona, hoću 3 miliona. Ali ću reći jednu stvar koja, to je jedna misao Miki Andića. Aha. Odavno sam je pročitala, mislim, nisam sigura da je to moto one njegove knjige Koncert za 1001 bubanj. Mm-hmm. Možda sam pogrešila, možda i nisam. Ali je jako tačna. Glasi ovako, dosta je životna. Sve je samo onoliko veliko koliko smo mi mali u sebi i sve je samo onoliko malo koliko smo mi u sebi veliki. Jest. Tu u stvari postoji ona tačka kako mi gledamo na svoj život. Šta je to što se nama čini kao strašno važno i strašno veliko, a u suštini da li je zaista? I jesmo li mi u stvari dovoljno unutar sebe porasli da bismo i nešto što nam se nekad činilo veliko odjedno vidjeli kao malo? Ja se sjećam, ja sam kao mala i dosta, ne samo kao mala, nego i kasnije tokom fakulteta, na primjer, redovno pisala dnevnik. Imam sve svoje dnevnike iz osnovne škole, gimnazije. I sačuvala fakulteta. To. Sačuvala je jako bitno. To je jako važno. I mislim da sam tada nekako u stvari najviše se i razvijala. Jer sam ja upoznavala sebe, na primjer, ako je danas taj datum, onda ja pročitam kako sam razmišljala pre 2 godine tog datuma. Šta se meni događalo? Mm-hmm. Pa pre 10 godina. Šta je to? I onda sam došla do jednog zaključka da u stvari mnogo porasteš usput i da ono što ti se onda činilo i oni koji su ti se nekad činili kao strašno bitni, odjednom ti više nisu bitni. Mm-hmm. Zato što si ti upoznao neke mnogo bitnije. Da. I zato što ti se u životu mnogo toga drugačijeg dogodilo i ti vidiš koliko si porastao. I onda se vraćamo na u stvari tu misao. Vraćamo se, napišite dnevnik. Napišite dnevnik, sigurno, ja to uvek preporučujem. Da, to uopšte nije loše. To je sjajna stvar. Pisanje je tako, ja pišem pisma mužu. Ja mislim da je pisanje hrabro. Hrabro? Hrabro. Ti si to rekla, mene ovako, da, jako hrabro. Da ti sam svoje misli sedneš i napišeš i da posle 2 godine to pročitaš. Meni je to prehrabro. Iskreno. Ja, na primjer, sam sebe kao divojčicu. Zato što da čitam svoje misli pre 10 godina, potonula bi u zemlju. Što duže? Zašto? Tako, to mi je, baš mi je hrabro. Ali reći ću ti nešto, jeste hrabro. Bilo bi te blam da čitaš. Da. Ne, znaš šta je hrabrije? Baš mi je hrabro. Znaš šta je hrabrije, Marija? Mislim, hrabrije, ajde, a lepo si to nazvala. Ali sad si me podsjetila na jednu moju situaciju. Naprimjer, pre nekoliko godina, ne znam kako, ja sam nešto sređivala u kući i onda sam naišla na svoj dnevnik iz meni najgoreg perioda u životu. Joj, ne bih ga otvorila. Najgoreg perioda, to je sam kraj osnovne škole, baš kraj i gimnazija. Ja ne volim taj period svog života. Osnovna škola, volim svoju osnovnu školu, ali tada je nekako pred sam kraj počinjalo to nešto i rat je tada počinjao i ja sam ta generacija. I, na primjer, gimnazija. Ja se tom dnevniku nikad nisam vraćala. Zato što je mene mučno njega bilo strah. Šta ti budi? Da, ja kada sam pročitala mučno to šta sam ja tada kao 14-godišnja, 15-godišnja devojčica pisala, to je strašno.
Jer ja tada nisam bila svesna da je meni bilo toliko teško. A sa, ne znam, u tom trenutku 30 i nešto godina kad sam se ja tome vratila, ja sam se toga jako uplašila. I ne bih volela, na primjer, da... ja sam se naravno, to sa strane nije tako izgledalo, jer ja sam se najnormalnije, najljubaznije ponašala kao da je sve u redu, kao da je u stvari sve funkcioniše kako treba u mom malom životu tada, ali to kako sam se ja osjećala tada nije imalo veze uopšte sa tim kako sam se ja ponašala. I kada sam sa 30 i nešto to pročitala, pomislila sam, jo Bože, ne bih voljela sutra moje dete da se tako osjeća, potpuno drugačije ponaša, a da u suštini u tom dnevniku ja vidim šta je to što to moje dete boli. Ali taj dnevnik će ti pomoći upravo, dete će doći u tu situaciju i da ti pokažeš i kažeš u tom momentu, to je hrabro. Jer mi roditelje se uvijek prikazujemo u suviše dobrom svetlu i stalno hoćemo da budemo savršeni i najbolji. Da, to je. A deca se ne osjećaju tako. I onog časa ako ti pokažeš na svoju slabost i ispričaš priču neku, tad dolazi do pravih kontakta i pravog razumevanja i može tad da ti se dete otvori prema tebi. Jer jako je važno da se dete otvori, ali može da se otvori samo ako se ti otvoriš. Da, pa to je samo ako ti kažeš istinu. Ako priznaš da nisi savršen. A deca će da postave pitanja, pogotovo u pubertetu, od kojima gutaš knedle. Pa svi smo ljudi od krvi mesa, treba roditelj da ima autoritet, ali... Ti kažeš da si mama ikad popušila marihuanu. I sad ti šta sad? A on je u situaciji... Ja nisam, moram da priznam, ja sam predosadna po tom pitanju. Ja to nikad. Da, ja jesam. I ja sam i rekla deci da jesam. I onda ceo blok 28 dolazio na edukativne priče kod mene. I onda sam rekla, pa jel mora bre sve da se kaže? Čuti malo, majo, čuti malo. Ja čak nisam, ja sam toliko dosadna da alkohol nisam pila. Mislim... Moja čerka je u fazonu, daj bre, jel moguće da si toliko dosadna? Ja sam isti taj tip. Ja sam potpuno sam imala trovanje alkoholom s 11 godina. Popila sam... Odličan primer! Popila sam litru terana kod kuće ciljano da vidim da li mogu da pobedim alkohol. Sa 11 godina. I pala u komu, totalno. I od onda, kad god, mislim, trebalo je 7 godina kad neko pije pivo u mom društvu, meni nije dobro. A moji roditelji uplašeni... Sad ću da krene da im dajem odmah, da nikad ne piju. Jure za mnom, svaki put uplašeni da se to ne ponovi. Ako ja više kap alkohola uzela 10 godina, nisam, idu za mnom i viču, majo, nemoj da piješ. I jednog dana, tata, ja uđem u trolebus i poluprazan, idemo zajedno i ja išla negde na neku žurku, nije bitno, i on silazi ranije i seti se, Jurik za autobusom i viče, majo, sine, nemoj da piješ. Ono, lečeni alkoholičar, svi me pogledaju, to kako roditelji mogu da te unište, ne može nikada. Dobro, može i dete da tebe unakazi, ono lično. Gastastrof. Ja neću zaboraviti jednom... Hoću da kažem, i sa 11 godina su deca spremna, pogotovo ako su inteligentna, radoznala, slobodna, kreativna, da prave razne gluposti, ciljano da vide da li može. Eksperimente. Eksperimente. Ja sam za jednu noć isto popušila celo paklo cigara s 12 godina da vidim kako nikotin deluje na mene. I dobila trovanje nikotina. Znači, ja sam ekstremna. Nešto od čega se nisi otrovala. Od avokada nisi sigurno, to mi je jasno. A jedino što sam pametno to radila kod kuće, a ne u društvu, jer sam mislila ako se nešto desi da se tu nađu. Ali hoće ti gažem, deca su u pubertet ranije spremni na sve. Jako je važno da ti ko roditelj ispričaš ovo. U tom momentu... Eto, imam ja sam priču. Maja je meni ispričala kako ti si mala maca za nju, ona se bre otrovala nikotinu. Vidiš, važno je da poznaš nekoga koji ima priču. Da, ako nemaš sopstvenu, pa... Pa, mislim, Bože moj, za to služe prijatelji. Da li ste ikada svojim mislima privukli pogrešnog muškarca? Apsolutno. Ne, mogu samo da kažem, samo ja nisam odgovarala na prijatelju. Ajde, ljubavi moje, izvini. Ne, htjela sam da kažem, jeste, zvuči mnogo puta kao kliše. Zaista, kao kakva se ti misli, takav ti je život. Kao magnet na frižideru, mislim. Jeste. Bukvalno magnet na frižideru. Ali ja sada kad gledam iz nekog svog ugla, sve svoje misli koje su nekada bile previše naivne i čiste i detinjaste, meni su se sve neke stvari ostvarile. Ja sam kroz najdublje, neke ono najtamnije trenutke života, mislila sam ponekad za sebe da sam malo, da mi nisam baš sva svoja, zašto ja u svemu tako nešto vidim lepo, kakve su ti misli, ja u svemu pronađem kao tu neku lepu stranu. To je baš divno. Onda lepota duže traje, čak i ako se razočaraš.
Jeste. Nisi se pripremala za to. Imam ja sigurno neku u ovom, ali dobro, to ćeš da me zoveš nekad kad bude, da. Šalim se. Ali, bukvalno, kako sam, ja se ponekad sebe bojim, tako kako privlačiš i kakvu energiju imaš, kako sam ja sebi poželela i šta sam ja, nije bitno da li je naglas ili nije, ono što iz duše stvarno hoćeš, da kažem, ću da imam i ćerku i sina, imaću ih troje, četvoro, znaš, ono, neke bezazlene životne stvari do nekih, ne sad da ja sebi kažem, ja hoću da moj album bude najslušaniji, i onda sad ti ko sebi to pričaš. A ne, za to moraš da baješ i da bacaš vraćke. Znači, kakve su ti misli, kako osjećaš stvari u životu, meni su se tako stvari nekako sklapale i dolazile do toga da kažem sebi, pusti bre taj telefon dok voziš, čvaknućeš se negdje, tapete. Bukvalno privučeš, ja se kunem, privučeš stvari u životu i lepe i ružne. Moraš mnogo da paziš šta misliš sebi i šta misliš drugima. I šta izgovaraš. Jako moraš da paziš. To je moje neko mišljenje, jako to sad zvuči kao ono naučna fantastika, ali ne poželi ni drugima, ni ne uradi drugima, nema ni da poželiš ružno. A sebi, budi blag prema sebi i onako... Ako me se sete na dan bezbednosti. Sete me zbednosti. Ja znam da sam ja recimo posle svog razvoda imala, ali bukvalno razgovor sa samom sobom, nisam naglas rekla, ali sam razmišljala, vidi, sad je dosta. Sad ćeš lepo da nađeš čoveka koji će da ti ljubi stope kojima hodaš, koji će da te voli ono svaki pedalj tvoje kože i prst mali na nozi, koji će da se ljubi s tobom do kraja tvog života i da se drži za ruke. I stvarno sam nisam uopšte imala tu vrstu filozofa, sad kao, to sam pročitala i sad to ja kao, kako se to zove, afirmacija, afirmišeš, kao pa sad to ponoviš, ja sam iz očaja stala, sam rekla, slušaj, budalo jedno, stvarno više, ok, imaš 36 i po 37 godina, vreme je da nađeš nekoga koji će te voli onako kako ti zaslužiš i kako celog života želiš. I što najbolje od svega, ja sam zaista to, mislim, vrlo ubrzo se desilo. Takođe je moj muž meni pričao, jer je on tad napunio 23 godine, kad smo se mi upoznali, on je pričao sa kumom svojim, izašao iz neke duge veze, i rekao mu je, slušaj kume, dosta je bilo, ja, meni je moj ćale rekao, ti jedini način da nešto od tebe bude, ste se oženiš da nađeš ženu. Kaže, ja sam rešio, ja ću da nađem plavušu, bit će 100% pevačica, kaže, imaće ovolike grudi, da ne kažem sise, imaće mala stopala, kaže, možda će, verovatno će bude starija od mene, i kaže, možda će da ima i dete. Ja kažem, aj nemoj da me, i sad ja nje, ono, ja mislim sad on mene muva na te fore, on kaže, kunem ti se životno, ja osjećaš sa mojim kumom, i on je, kaže, ja sam tebe nacrtao, bukvalno, dok sam pričao sa njim, i kaže, posle, evo, nas dvoje smo se upoznali 25. juna, on je 23. napunio 23 godine, i kaže, ti si ušla ovako na probu, i ja sam ovako gledao, i mislim se, je li realno da se meni ovo dešava? Hoću da kažem, ima tu nešto u tome kada napraviš sebi spisak stvari koje želiš. Da li si ikada privukla pogrešnog muškarca, pogrešne ljude svojim mislima, i to mi se dešavalo? I se tebi desilo nekako? Pa ne mogu da kažem da sam privukla pogrešnog muškarca, zato što stvarno svi ljudi, ono iz prošlosti, ako sad posmatram te, ja ne mislim da je nijedan bio stvarno pogrešan, jer ja imam dosta stvarno dobre odnose sa svim ljudima sa kojima sam ikad bila, i mislim, znam da mi dobro misle, i znam da nisam imala nikad ja te problematične odnose, zaista. To stvarno... Mislim ti to žena ima dobre odnose sa bivšim frajerima. Pa ja se tebi divim. Stvarno nisam nikad imala te, eto, to je možda sreća neka, ili je to možda opet ono... Ja kapiram da bi moj svaki bivši mene zakopo negde i rastopio me u kiselini 100%. Pa ti si genijalna žena, kako se to postresten? Nisam tako ni završavala tako nešto sad burno, ali... Kod mene uvijek dramatično, i kod tebe, Mikićka. Kako kad? Ja to drama. Ne, stvarno, ako govorimo o tim ljudima s kojima sam ranije bila, oni su stvarno, prvo, ja sam malo oprezno i birala. To je to. Mislim, ja sam opreznog oca birala, stvarno. Ja tu nisam se upuštala, znači ako mu ne znam celu biografiju, ja neću ni na kafu da sednem. Nema šanse. To mora uvek da bude neko... Mora odmah da zove mamu, da pita šta, kako je radio. Bija, bija. To uvek mora da bude, ne horoskop, ne to, nego to uvek mora da bude neko kome se ja na neki način divim.
To mora da bude neko ko je uvek, mislim, tako je od uvek bilo i to je tako kod mene. Uvek je to bio neko ja. E sad, da li sam, šta sam ja htjela, na koji način sam htjela da se nadovežem na ovo tvoje pitanje? Postoji jedna stvar koja mene malo kada govorimo o tome kakve su ti misli, takav ti je život, zbunjuje. A to je, nekad neko ima dovoljno jaku intuiciju. Mm-hmm. Mene, na primjer, to kod mene nervira. Što moja intuicija ume da bude jaka za neke stvari u životu, ne pričam sad o muško-ženskim odnosima, pričam generalno o prijateljstvima, o poslu, i onda ja počinjem, na primjer, u neke odnose prijateljske ili te poslovne da sumnjam. Ne sumnjam ja bez veze, nego intuitivno nešto mi se učini, na primjer, da do nečega možda neće doći ili da će se odviti na neki drugačiji način. A onda sebi kažem, ja daj, mislim, šta je sa tobom? Pa šta imamo sad svi mračno misliš? Da, ali ja ne mislim nikad, da, bit će fantastično. Ja mislim ja. Uvek je osjećaš to nešto. Nekad i strah. Dobre, intuicija, ja strah, nešto. Intuicija ti je najvažnija. E pa, ali zato što možda bi bilo stavno bolje nemati intuiciju. Ne, onda bi srljao. A šta bi nam onda ženama ostalo? Onda, pa šta, pa bolje da se raduješ. Bolje da se raduješ i da nemaš intuiciju, nego da se samo raduješ. Ne možeš protiv toga, ne možeš, osjećaš sva, osjećaš, ja na primjer, pred oba porođaja sam osjećala da će sve da bude strava. Znači, otišla sam tako da se poredim, kaže meni mama, pa sina, pa ti, kaže, ti si malo, ti nemaš, kaže, osjeti, nemaš nikakav, znaš, meni mama kao malo, kao... Ja isto nisam, ja isto. Imaš, znaš, kad imaš neki osjećaj da će sve da bude super, a isto tako za neke totalne gluposti, izađem iz kuće, taj ne kažem, ja mi sveća, nešto me sveća, se desi. Da, nešto se repi. Ja se desi. Ne treba uvek, ne mora uvek da bude sve kao ja, sve super cveti. Nije, ti uvek osjećaš nešto sebi. Ali isto tako mislim da možeš... Ne, sad mi pričamo stvarno naučno. Aristotel je rekao, patnja je plemenita osobina, od nje ljudi postaju bolji. Znači, kad bi samo bio uljuljkan u radosti i u dobrom, i onome, niko se ne bi razvijao, ne bi ti se mozak stimulisao. Ne bi ni jedna knjiga postojala na osim, nijedna ljubavna pesma ne bi postojala. Problem je danas, vraćamo se kao na početku, na vaspitanje dece, što uljuljkivanje i ispunjavanje svake želje detetu vodi do toga da gubi interes, nema kreativnosti, nema radoznalosti, a nema napretka nikakvog. Ne, isto, studente koji me gledaju belo potpuno kad pričaš neke stvari, vidiš da ih ne zanima. Ja kažem, dobro, ili ima, sad sam skoro pitala, je rekao, ili ima, no, da ste imate nekog glumca na koga ste ono stranog pada, me gleda belo, ne, dobro, rekao, možda su nešto drugo, rekao, ima glumica neko na koga, ne, ne, ni to, ima neki pevač, neka pevačica, ima neki slika, nešto da vam je uzor, da ono, ne, potpuno generacija koja nema nikakvog modela, nikakvu želju, nikakvu modela. To je strašno, to je užas. Dobro, mene uveliko neće biti kad ta generacija bude stasala da nešto, mislim, svako mora brine o sebi i o svom mentalnom i emotivnom stanju. Ali, želje su važne. Znači, bravo. To je, moraš da imaš viziju, moraš da imaš ali imamo, akciju. Evo, mi smo u poslu. Tako je. Ali mi smo svi u poslu, svi znamo ovakve, onakve ljude, ovakve i onakve žene. Činjenica da ima mnogo ljudi koji imaju nerealne želje i nerealne misli po pitanju i svog izgleda, i svog talenta. Da. Jel me razumete šta hoću da kažem? Ja duboko verujem da netalentovani ljudi znaju da su netalentovani, samo se prave da ne znaju. To sigurno. Misliš? Apsolutno. Ja mislim da su oni prezaljubljeni. Ne. Slab glumac zna da je slab glumac i loša pevačica zna da loše peva, ali to sakriva jako dobro i onda na sve strane se trudi da se to ne vidi. Ali ne pričamo sad o tome šta ona predstavlja sad ovoj ovde kameri. Reću ja sigurno i kada isfalširam da kažem, izvinite, ja isfalširala. Nego to tako samo prođemo. Pa kruneš. Ona sama sa sobom kući, ona vrlo dobro zna. Da kao što ja sad usne kažem, mogu ja da budem manekenka? Pa dobro. Pa ne mogu, druže. Pa ja zašto? Evo, na primjer, ti možeš da budeš manekenka. Nikad nisam, ja sam mnogo realna. Ali čekaj, manekenka, možda budeš lepa si, Marija. Ali ja što bi bila balerina, vrate. Pa to je čudo jedno, razumeš? Ja, pa sve ovako, pa razumeš? A zamisli mene kao policajca. E, vidiš, to mi je... Policajca, automehaničar. Vidi, Stajka, to mi je zamislivo vrlo. Mislim, zašto bi policajka svaka morala da bude neka,
te policajke tako koje su... Sam ste ljubazno, onako lepršajući kao balerina. Slušaj, imam i poznaje neke policajke koje su tako lepe, lepršave, da viš kako su nezgodne. Pa samo su ozbiljeva. Tako da, to što... Marija i ja ovako smo prznice, pa smo kao, razumeš, nas možeš na leba da mažeš. Pa jel da, pa jeste tako. Ne, samo ali te nerealne želje, nerealne misli, da li zaista da bi nam se nešto ljudi ostvarilo u životu, ti ipak moraš da imaš i realne želje. Naravno. Ne mogu ja da želim da budem to prima balerina kad ne mogu da ono podignem nogu pod pravim. Znaš zašto? Zato što ti mama nije stajala iza tebe i sada gledala i rekao ti si najbolja, ti si najlepša, ti si moja ćerka, ti si najbolja. Pusti ti ovu Mariju iz drugog dva, ti si bolja od nje. Da. A ja sam sa tako nekim osobama odrastala. Stvarno? Da, mislim odrastala negde tamo su mi u glavi, u prošlosti. I tačno se sećam tih nekih mama. To je tačno. Ti su ćerke bile... Tačno. A meni moja mama govorila, a dobro bez suknju bre, ne mogu da ti kupim 12-ticu, imaš 8 godina bre, Marija bre. Znaš, kako ti objasnim? I ti ona, pa jeste, odrastaš s tim i ceo život se nešto pakuješ tu, pa si butkica, pa si svestan toga, ali ja mislim da sam 3 puta normalnija sada od tih kojima su mame pričale da su najbolji najlepši. Jeste. Ne normalnije, nego mislim da si i uspešnija od tih kojima su mame to pričale. Verim, jesam. Sigurna sam, jer dete mora da ima neku borbu. Mora da ima neku borbu da bi nešto postigla. Ja nekad zamerim svoje mami. Mislim da je bila jako kritična i prema meni i prema sestri. Misliš da ti je stvarala neku vrstu kompleksa? Nije to... Nelagodnosti vezano za svoje telo. Nije to, ne za telo. Ne pričam ti samo o telu. Generalno. Mislim da onako da nije mi mama bila neko ko me slepo vodi kako sam ja najbolje odigrala. Da, nije ni meni. Ali šta je to loše? Nije ni meni. Pa pričam ti samo u poređenju sa nekim stvarima kakvi su njih danas. A ne, zašto je to zamera? Što hoću da te pitam? Pa zašto je sestra bolja od mene? Šalim se. Ne, zamera mi nekad jer mi se stvorila u nekom trenutku, ne zamera mi, daleko bilo, stvarno sam mi zahvala na svemu, ali ima tu neka ta doza nesigurnosti, ali koju pogledam sad, ja ne bih voljela da sam kao... Malo je trebalo možda više komplimenata kad si zaslužila. I bilo je tu svačega, ali sam ja izrasla u to da sam možda stvorila, znaš kao, ali sam uvek bila realna. Da. Nikad nisam sebe videla kao što sam, kakva sam ja. Ne, nego sam se uvek, imala sam sliku u gledalu onaka kakva stvarno jeste. I zato sam možda mogla i da napredujem i da budem bolji čovek i da pogrešim i svašta nešto. A zato što je ona bila tu koja je bila prava i realna za svoje dete. A ti si najbolja, ti si najlepša, pusti ti njih, ti znaš bolje, ti ovako, ti onako. I sklonite se da prođe moje dete. Da prođe moje dete, pa ću ja ću da objasnim, ja ću da objasnim učiteljici. Ali ja sam, ljudi, toga se nagledalo Pinkovim zvezdicama, ja to nikad neću zaboraviti, to, te nerealne želje, nerealne ambicije. Da. Pogrešne. Pa da. Roditeljske. Uglavnom roditeljske, jer ono što je činjenica, mi kada smo mali, na tom nekom nivou, kako bih rekla, energetskom. Deca su mnogo čista i mnogo, vrlo dobro kapiraju. Deca su nepogrešivo među sobom znala ko je dobar, ko nije. I uvek kada pričaju među sobom, znali su ko će da prođe, s kojom ocenom će da prođu, jer oni znaju vrlo dobro gde su pogrešili, šta nisu dobro uradili, ali je meni bilo strašno gledati decu koja izlaze na binu. I gledaju mamu i tata. Da, i ovako gledaju ovako. Ne gleda on u mene. Treba meni da peva. Treba peva svojoj publici. Ne, oni gledaju roditelje, a roditelje... Ja sam u jednom trenutku požela da kažem, hoćete da sklonite roditelje iz publike, da roditelji stoje iza bine, jer zaista, mislim, nema potrebe to da rade. Nema potrebe ta vrsta grča, ta vrsta, kako bih rekla, stalnog nekog nezadovoljstva. Kao, zaljubljen sam u svoje dete, moje najbolje, ali ipak nisam zadovoljena onim što on radi do kraja, jer vidim da su ovi drugi bolji. To su ti roditelji teniske dece. Da, sad je to prošlo. Tek je to problem. Znači, da ako izgubila, to su zlatne koke koje će donositi pare jednog dana porodici i ti ne možda zamisliš šta se dešava i kakvi su to roditelji, koliko ih teraju, koliko ih maltretiraju, i koliko ta deca rastu, isto to, gleda, ako uradi loš pogled, samo gleda tatu ili ova izlazi napolje, neće ni da ga vidi, tako dalje. To su strašne stvari, ljudi, ali to je realno. Da, ipak mislim da te naše želje i u tom to, kao kakve su te misli, takav ti je život, mislim da ipak moramo da imamo realnost, da naše misli budu utemeljene onome što mi realno možemo.
mislim, ja mogu da imam muža koji će da mi ljubi stope, koji ima hodam i da me voli i tako dalje. Mogu možda da budem i milioner. Mada me baš briga za to. Ove, mislim, da, što više love, više problema. Taman, da imam taman, da mogu da živim pristojno. Ali ne mogu da budem prima balerina. Ali dalje ne možemo da jedemo koliko hoćemo da se... Ali možeš da ideš na rekreativan balet ako ti to priušće, će ti praviti zadovoljstvo. Ako ti ne, to bio ne žudim, san, ja recimo, govorim o tome. Da. Ma ne, uopšte, znam, bila mi je balerina koja je vežba balet u 70. godini. Ne, ne radi se o tome. Radi se o tome da ne mogu da očekujem od svog tela i od sebe da budem vrhunska u nečemu što mi ne pripada, što I mi onda nije... to stvara nezadovoljstvo upravo da, to. Nekim nesigurnim ljudima. Da, upravo to, jer to je večno nezadovoljstvo što ti želiš da budeš kao ona, kao ona, kao ona i stalno misliš da treba to da budeš i te misli koje ti stalno gajiš su zapravo duboko toksične i stvaraju duboku nesreću. Jeste, živaju. Neko tako proživi ceo život, neko da. Tako upiše fakultet, to neko se bavi ja, nečim što... u čemu nije, zašto nije dovoljno darovit. Zar nije to tužno? Pa to jeste tužno, a neko drugi... nađe sreću na nekoj drugoj strani, a možda bi bio veštiji u tome što radi taj koji je, eto, proživeo taj neki život. Ali ja u suštini mislim da svakoga neka sreća koja mu pripada, ja jako verujem u sudbinu. Mm-hmm. I u to da ona sreća koja ti stvarno pripada u životu. Čak i ako si ti krenuo ovim putem, a tvoja sreća te čeka tu. Ona će negdje a onda skrene. Kada si, trebalo je da skreneš ovdje da bi brže došao do nje. A ti si malo zalutao pa si krenuo ovuda. Tišiš. Ne postoji verovatnoća da te nešto neće naterati u nekoj ulici da skreneš ovdje da dođeš do nje. Da. Možda neko će doći u 20. bez toga, neko u 40. Nikad nije kasno da čovjek bude srećan. I mislim da svi u stvari dođu negdje do toga što je negdje na neki način upisano. Ali nije sudbina sve, jel? Da je sudbina 100%, čemu život? Znači, ako... Ne karakter? Ima jedan guru u Indiji koji je meni rekao i to nekako pije vodu, kaže, sad moram ovaj engleski sa indijskim akcentom da kažem. In life you have 70% happiness, 30% unhappiness. U životu... 30%? Imaš 70% sreće, 30% unhappy, okej. I onda kaže, isto dere 70% destiny, 70% sudbina i 30% free will i slobodna volja. Ali ako razviješ slobodnu volju, ti promeniš sudbinu. Mm-hmm. I to je živa istina. Znači, da. I ako radiš na tome, evo ja sam vam primjer, ja sad kad čitam horoskop, ja se smijem, jer piše horoskop, čuvaj se prehlade, ja se smijem, ja ne mogu se prehladiti, znači što znam što radim. Nema, mogu da se ljubim s prehlađenima, nikakav problem. Ove, a hoću da kažem da možeš da promeniš sudbinu ako slobodnu volju svoju, upravo to vizije, misli, osjećanja promeniš. Ali otkud ljudi znaju šta je njihova sudbina? E, pa to ne možete dođeš, da znate. To je, zato služe možda godine. Možda baš to što je Ivo, promenjeno je ta godine. Sudbina tog čoveka. Ne, ali zato služe godine, kad bi svi znali sve u 20. i 30. i niko nikad ništa ne bi odradio. Znači, mora to, mudrost iže... Koliko sam bila glupa sa 20. To što sam glupa sada, ali koliko sam bila sa 20, to je čudo. Idemo na reklame pa se vraćamo nazad. Šta smo rekli, nikad se ne... Jel biste se vratile u neke godine? Ne. Nikad ni u jednu. Ne. A? Pa, recimo možda 40. To je nekako najbolje. Znači imaš već mudrost, imaš već iskustvo, već a držite, porasla, telo ti je još. Telo ti je okej, sve, deca su ti porasla, nema više problema. Znači tu je negde, to je, i ja stvarno kad sanjam sebe, uvek sebe sanjam u tim godinama. Ne sanjam sebe kao sad, nego uvek imam 4 banke u mojim snovima. Zanimljiva tema. Da. Jel sanjate sebe? Da, vrlo često. Pa kad spavam. Dobro, ja sam uvek si glavni lik u svojim snovima. Koje su misli za vas bile najzdravije, vezane za vašu ličnost, za vaš karakter, da su vam baš promenile život? Pa ono što sam zaključila da je jako važno i jako dobro deluje na čoveka, to je činjenica da čak i onda kada vas neko jako povredi, da nikada ne treba biti osvetoljubiv, nego treba izdržati. Šta izdržati? Izdržati taj trenutak koji ti kaže, ma čekaj, jel ti to meni? Ma pa čekaj, pa svako može da kaže, pa sad ćeš da vidiš. Ali ne, nema sad ćeš da vidiš. Nego se suzdržiš. I jasno ti je šta ti je neko uradio i sačekaš.
usredsrediš se na sebe, nekako uđeš sam u sebe i izdržiš. Ta pobeda, taj dar koji ćeš dobiti zato što si bio takav kakav si bio prema nekome ko te je povredio, zato što se nisi svetio, zato što nisi loše mislio, zato što nikome ništa nisi rekao loše o toj osobi, zato što si umeo da prećutiš svašta i da oćutiš, taj dar koji posle toga dođe u život, to je tako jasan poklon koji kazuje kao da ti je neko ovako dao poklon na kome na ceduljici piše e, ovo sad čudesno i ovaj sad čudesan čovek koji dolazi u tvoj život, koga ti ja sad ovde donosim, je zato što se onda kada te onaj neko povredio, ti nisi potpao pod mizerne, ružne misli i ružne poteze, primitivne i proste, nego si izdržao. Ta pobeda, nema lepše od nje. Bravo ti ga, Mila. Ja, izgleda da Ivu su zeznuli, Iva je rak u horoskopu. Da. Ovo, šta je to bilo najzdravije za tebe? Skorpija je poznak Skorpija. Da. Šta je to bilo najzdravije za tebe? Od svih tvojih misli? Mogu bude malo iskrena i primitivna. Malo će da bude onako odgovor površan, iskreno. Dobro. Ono što je meni najviše promijenilo život je trenutak kada sam odlučila da se posvetim gubitku svoje kilaže. Dobro. Ja sam bila u jednom trenutku jako, samo što sam se ja uvijek dobro vlačila i skrivala, da meni ljudi nisu verovali koliko imam kila u nekim određenim fazama svog života. I mnogo puta sam se borila s tim. Kako ti si sportista, čoveč? Pa baš zato. Kada sam se povredila, sam se ugojila 15 kila, jer sam nastavila da jedem slatku palačinku posle treninga, nisam trenirala dva puta dnevno. Jasno. I tu samo se desio taj, ne znam više ni šta se desilo u tom nekom pubertetu. Tu sam ja nagomilala više kilograma. Mislim, ceo život sam ja, nikad ja nisam bila kao mršavica neka. Ja sam ceo život bila bucka, ali to je bilo na nekoj granici. Dok se nije desilo sve, to je onda tu krenulo to neko ozbiljno nezadovoljstvo. I trajalo, i trajalo, i trajalo, i trajalo, da sam ja čak, ja mislim, i neke gluposti i neke, baš neke odluke bez veze u životu donosila iz tog nekog nezadovoljstvo. Ja zato sam rekla primitivno. Fizičkim izgledom. Kada si klinac i kada ti to formira neku ličnost da kao ne ideš onim što si ti ovde, nego kao prvo sebe vidiš kako si nezadovoljan. Ja sam onda radila jednu jako bitnu stvar i rekla sam sad ćeš sve sebi da ukineš i sebe ćeš da dovedeš do nečega da kad se ti, jeste površno, stvarno je površno. Nije uopšte površno. Znači, kad se vidiš ti ogledalo, imaćeš i više samopouzdanja, lepše misli i osjećaćeš se lepše. Iako sam ja sebi i tad bila super. Ja sam sebi uvek u sebi, meni je žurka uvek bila u glavi. Dobro. Ali uvek sam se ja trudila da budem, ne trudila, sam uvek bila pozitivna. Ali taj neki trenutak kada sam ja, više nisam morala da biram odeću kako mi nešto stoji, nego šta se sa čim slaže. Kaka boja, ne moraš ovo široko svoj, ne, nego da obučem nešto, da kažem što ovo mi se sviđa, daj da obučem ovu haljinu. To je donelo neku drugu vrstu zadovoljstva u moj život i nekako sam plenila drugačije i tada mi se apsolutno promenio život na bolje, jer sam ja sebi bila bolja. Jeste, onako površna jedna stvar, ali... Nije površna. Ali je sve krenulo na bolje i eto, to je neka tako, sad, mislim, to mi je palo na pamet prvo, to je neka odluka da nekad kažem sebi da tad nisam preuzela za sebe. Meni moj Jovan kaže da šta god da se desi, kakve god da budeš bila, ja tebe volim, ikada. Ja mu kažem, nemoj da lažeš, bre, da bi me pogledao da sam imala kila koliko sam imala. Samo kao da, pogledao, ne bi. Zato što ja ne bi zračila tako kako sam zračila, zato što ti ne bi privukla pažnju. Ne kao ja sam kao zgodna mačka, nisam ni tad bila neka wow. Ali nije čovjek samo kilogrami, ti si šarmantna, razumiješ, lepa. Nije, ali sam bila mnogo drugačija. Šarmantna si, šta da radim? Šarmantna sam bila jako, ali nisam ja ni tad bila kao da kažem vidi ovu zgodnu, znaš kao ne, ja sam sebi bila lepša i privukla sam sve lepo u svoj život. Znači kad si zadovoljan s sobom. Majo, imaš čitavih pola minuta da zaključiš ovu temu i da gasimo kamere. Evo, kak je pola minuta, to mački oreb, bit će malo više. Znači, prvo tebi da kažem, dušo, telo je kuća duše. Prema tome nije uopšte to bilo sitno ni primitivno što si se bavila svojim telom da bi tvoja duša uživala. To je jedan. A ja sam imala opet fraze neke koje su me
kroz život spasavale, jedna od tih je koju milion puta ste čuli, to je ko zna zašto je to dobro. Znači, kad god bi se nešto loše desilo, ja kažem se ko zna zašto je to dobro i zaista se ispostavi. Druga je bila puna groblja nezamenljivih. Vrlo mudra misao. Puna groblja nezamenljivih. To mi žene, pusti mene, ja ću se turamo da sve radimo. Ne, ne, ne. Kad sam naučila čemu služi trosed, što muškarci znaju, i počela da se odmaram i znači svi će da prežive to. I treća stvar je, pošto ja pisac, sve što se desi ružno, ja kažem, sve to literarno iskustvo i svi ćete da završite u mom romanu. Kraj priče. Hvala vam puno na današnjoj emisiji, devojke, bile ste fantastične, ljubim vas i volim. Vas čekamo sljedećeg vikenda u 13 časova na K1 televiziji. Imamo svašto, smo vam spremili. Publiko je bilo zanimljivo, zabavno jeste. Tapši, tako je, tapši malo jače. Ćao, nema više. Odosmo. Mi smo K1 televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.